Dobro večer, gledajte emisiju Insider uživo. Iskaz svedoka saradnika Dejana Milenkovića Bagzija pokrenuje mnoga pitanja. Da li je bilo razloga da mu sud oprosti krivična dela za koje ga je teretio i da mu dodeli status svedoka? Ali najvažnije pitanje koje se postavlja jeste da li je njegovim svedočenjem otvoren ili zapravo potpuno zatvoren deo o političkoj pozadini ubistva premijera Srbije. Gosti emisije Insider večeras su Nebojša Čović, Aleksandar Vučić, Biljana Kajganić i Rajko Danilović. Put Dejana Milenkovića, zvanog Bagzi, od atentatora na premijera Đinđića do svedoka saradnika bio je dug, praćen brojnim misterijama i senzacionalnim otkrićima. Dejan Milenković Bagzi, glavni akter atentata na premijera kod Beogradske arene 21. februara 2003. kada je kamionom presekao put Đinđićevom vozilu. Milenković je uhapšen 16 meseci nakon ubistva premijera, jula 2004. u Solunu. Njegovo izručenje trajalo je skoro 7 meseci. Već tokom tog dugo odlaganog prebacivanja Milenkovića iz Soluna u Beogradski centralni zatvor, najavljivana su otkrića koja će potpuno preokrenuti sudski proces za ubistvo premijera, a u javnosti je bilo sve više spekulacija o političkim nagodbama. Obelodanjen i prisluškivani telefonski razgovor Milenkovića i njegove pravne zastupnice o trgovini lažnim priznanjima sa pojedincima iz vrha vlasti potvrdio je sumnje da su mnogi sa Bagzijem pokušali da naprave dogovor. Uoči Milenkovićevog dolaska u Beograd sve se više govori o smeni specijalnog tužioca Jovana Prijića, dok pojedini mediji favorizuju izjave najviših državnih funkcionera o tome da bi ubistvo premijera trebalo ponovo istražiti, te da bi optužnica mogla lako biti oborena. Od Milenkovićevog dolaska u Beograd februara 2005. počinje javno licitiranje o tome da li Milenković treba da dobije status svedoka saradnika. Posle nekoliko saslušanja pred novim specijalnim tužiocem Slobodanom Radovanovićem i sudskim većem Marka Kljajevića, posle skoro godinu dana Milenkoviću je iz drugog pokušaja u junu ove godine dodeljen status svedoka saradnika. Takva odluka obrazložena je dopunjenim iskazom, novim činjenicama i tvrdnjom iz specijalnog tužilaštva da je Bagzi saopštio značajne informacije. Posle završenog trećeg dana Milenkovićevog svedočenja, jasno je da je potvrdio optužnicu za ubistvo premijera Srbije, ali se ipak postavlja pitanje zbog čega je on dobio taj status, odnosno zbog kojih su mu novih informacija oprošteni zločini za koje ga je sud teretio. Jedno od najvažnijih pitanja koja se postavlja jeste i to da li je Milenkovićevim iskazom otvoren ili zapravo zatvoren deo o političkoj pozadini atentata. Čuli ste ko su gosti večeras emisije Insider. Dobro večer svima u studiju. Krećemo od gospodina Danilovića. Vi ste advokat porodice Đinđić u ovom sudskom procesu. Gledali ste prilog, nadam se, pažljivo. Zanima me šta vi mislite posle trećeg dana svedočenja Dejana Milenkovića Bagzija, dakle, da li je opravdao to što je dobio status svedoka saradnika? Pa ne, nema sumnje da je taj svedok potvrdio glavne tačke optužnice. I što je važnije, rekao je neke činjenice koje nisu ranije bile u postupku potvrđene. Naprimer, događaj oko hale Limes. Ko je tu pravio zasedu, kako su naoružanje imali, 4 zolje, 2 kalašnjikova, da je bio Zvezdan Jovanović, da je Tojaga Željko i da je kum bio tu u zasedi. Znači, to je potvrđeno neposredno njegovo saznanje, jer je u tome učestvovao. Onda uloga Bezarevića, koja je već bila i ranije delimično rasvetljena, sad je potpuno rasvetljena. Znači, taj deo je novi, da kažem, i neposredno saznanje od njegovo. Drugo, on je i potvrdio neke odnose u samom zemunskom klanu koji su bili, ko je rukovodio klanom, ko je odlučivo o ubistvima, ko je odlučivo o ubistvu premijera, kako je taj plan pravljen, kao i to da je potvrđeno da je bilo nekoliko pokušaja ubistva sada pokojnog doktora Zorana Đinđića. Ali sve smo to već znali, je li tako? Ne, to se znalo, ali on to potvrdio. Znači, potvrdio je... A da li je to dovoljan razlog da dobije status svedoka? Ne, pa ja nisam ni rekao da je to razlog i ti da je dovoljan. To vi postavljate to pitanje. Pa zato što me zanima šta vi mislite. Ja samo šta je on rekao što je dragoceno za sud. Ne kažem da je opravdano dobio taj status. To o tome na kraju odlučuje veće sudsko, a ne mi drugi učesnici u postupku.
ali ima činjenica koje je on potvrdio koje su od značaja. E sad, šta je u tom njegovom kazivanju izazvalo buru? Izazvalo je buru, tako da kažem, onaj deo političkog njegovog svedočenja, gde se sada pominju gospodin Čović, gospodin Vojislav Šešelj, njihove uloge. Ali ajde da budemo precizni. Znači, jasno je da se Dejan Milenković Bagzi tu poziva na Dušana Spasojevića koji nije među živima. Dakle, koliko je to relevantno? Samo na Dušana Spasojevića. Pa kaže, kada je o gospodinu Šešelju reč, kaže da je dva puta vozio od njega i Gradišu Katića. Znači, Gradišu dobro, ali da li je to ipak toliko važno da bi on dobio status svedoka saradnika? Mene samo zanima da mi odgovorite na to pitanje. Ali vi sa mnom kao da polemišete, kao da ja tvrdim da je trebalo da dobije taj status. Ne, ajde ovako da budemo jasnije. Dakle, da li je? Ja vas, pošto sam učestnik u postupku, informiše vas i gledaoce šta je taj čovjek tvrdio, govorio. Dobro, ali mnogo važnija stvar od svega toga je upravo to što ste rekli. Znači, svi su očekivali neko ko je prvo javno svedočenje, neko svedoka saradnika, i svi su očekivali da Bagzi otkrije tu političku pozadinu. O tome se toliko govorilo. I on je izašao i rekao, pozvao se na čoveka koji više nije živ i rekao, spomenuo dva imena, Nebojšu Čovića i Vojislava Šešelja. Da li je time zatvorena priča o političkoj pozadini? Da li su preskočeni neki ljudi? Mislim, prosto vas pitam, jeste od početka u tom sudskom procesu? Priča nije zatvorena, niti može biti zatvorena. Može u sudskom postupku, ali to je priča o kojoj ćemo mi pričati stalno. To je jedno pitanje za istoriju, koje je inspirisao, koje je organizovao i tako dalje. Sigurno da je ovo njegovo kazivanje zamagljivanje. Dobro, kasnije ćemo razgovarati o tome. Gospodine Čoviću, mene zanima da mi kao potpredsjednik tadašnje vlade na početku kažete da li ubistvo premijera bilo koje zemlje, pa i Srbije, može da bude drugačije nego političko. Dakle, da li je bila neophodna politička pozadina za ubistvo premijera? Pa mislim da faktički može da bude i bez političke pozadine, ali obično ima političku pozadinu. Međutim, da se vratimo na nepravilnosti koje su izrečene i od vas i od gospodina Danilovića. I gospodin Danilović i vi, slučajno ili namerno, pominjete samo dva imena. Moje i gospodina Šešelja. Danas je taj isti Bagzi, kako ga zovete, rekao na saslušanju da je po njemu politički element ubistva premijera upravo to što su pomenuta imena, pa je onda opet ponovio Čović i Šešelj. Vi, ljudi Boži, kao da ne čujete ništa. Ja sam čuo tamo ime Čede Jovanovića. Molim vas. Čede Jovanović je odbio da bude gost večeras u emisiji Insider. Ja vas to nisam pitao. I zbog toga neće žao biti što on je tema. Znači, pričamo sad o vama. Ne, neće da biti on tema, ali neću ni biti ni ja tema. Dobro, znači, niste gost. Vi ste pristali da nemojte doći. Da me prekidate, molim vas. Ako mislite da radimo ovu emisiju, nemojte da prekidate. Ja sam samo zamolila da mi kratko imamo dovoljno vremena na dva sata. Pa zašto vi svi na B92 tako radite? Pa zato što ćemo kasnije pričati stil? O tome. Pa ne, sad ćemo pričati. Evo, izvolite. Hvala. Znači, pominjan je Čeda Jovanović, Beba Popović, Dušan Mihajlović, Nenad Čanak, možda sam propustio još neko ime. Znači, da ste vi pravili emisiju sa političkom dimenzijom, vi ste ovdje mogli da pozovete maltene polovinu ili više od polovine DOS-a. Dobro, vi sad uređujete emisiju. Ako je to, ne uređujem emisiju, Brankice, molim vas, nemojte da me prekidete. Ali ajde da ne pričamo sada o tome. Nemam nameru da ponovo držim edukaciju kao u poligrafu. Znači, nemojte, molim vas, nemojte da me prekidate, pustite me da kažem ili mi recite imate minut vremena da kažete ili mi odmah recite na početku emisije, molim vas, čim uđete u ovaj studio, recite krivi ste. Evo sad toliko trošite vreme bez veze. Ne, ne trošim ja. Bez veze trošim vreme. Pa sad mi objašnite kako treba da se vodi. Pa vi bez veze upadate u reč, molim vas. Pa nemam teme, gospodin Čović. Ne znam kako to vam objasnim. Pa znam ja da ste vi plaćeni da prođete teme. Ali te vaše teme... Te vaše teme... Te vaše teme ja nisam završio, gospodin. Te vaše teme... Te vaše teme jednostavno moraju da se usaglasi sa nama gostima. Prema tome, znači, ispravio sam ono što je bila slučajna ili namerna greška. Sad se vraćam na sve ovo što se događa. Ja u tom trenutku kada sam bio potpredsjednik Vlade Republike Srbije nisam imao nikakve konotacije u smislu da li je bilo političko ili nije bilo političko, ali znam da smo već do tog popodneva, 5:30 uveče, imali listu ljudi koji su se našli na poternici i to je ova lista koja je danas. Znam da su bile stalne priče i stalni pokušaj manipulacije i ubacivanja politike. I jedan od razloga zašto smo se sukobili u okviru ili se nismo razumeli u okviru Vlade Republike Srbije, moje mišljenje je bilo da mi ne smemo da damo bez pravih dokaza
dimenziju politike i obračuna sa političkim neistomišljenicima kroz jedan opasan, strašan događaj koji je zadesio Srbiju, a to je ubistvo premijera Đinđića. Slažete da kasnije nastavimo o toj temi? Kasnije ćemo ponovo nastaviti. Gospodine Vučić, mene zanima stav radikala pod ubistvom premijera Srbije. Dakle, da li je to političko ubistvo ili dalje tvrdite da je to obračun među kriminalcima? Dakle, na sudu, na nadležnim državnim organima je da donesu konačnu odluku i sud će u svojoj presudi to svakako reći. Ali nisam video na optuženičkoj klupi ni jednog političara. O onome što čemu ste vi govorili, a sasvim je izvesno da uvek kada se tako nešto izvrši, gospodin Đinđić je se bavio i tim poslom, da uvek možete, ako ni zbog čega i zbog toga, da to nazovete tim imenom kako vi insistirate. Ali ja bih o nečemu drugom sada govorio, a to je oko vašeg prvog pitanja, da li je gospodin Bagzi, kako ga već zovu, zaslužio da dobije status svedoka saradnika. Možda samo zbog jedne stvari. Vratit ću se, ništa mi nije nezgodno da govorim o gospodinu Šešelju i došao sam zbog toga, pa ću čak reći nekoliko stvari oko njegovog štrajka. Dozvolit ćete mi to kasnije u jednoj rečenici. Ja mislim da je jedna vrlo važna stvar rečena zbog koje on mora ili da izgubi status svedoka saradnika ili da sve krene iz početka. To je njegova priča o ubistvu u Meljaku. Ako je istinito ono što je govorio Bagzi, i ako je išta istinito od onoga što je on govorio, znači da je ovo sve laž. Znači da sve što se dešava u specijalnom sudu je laž. Da podsjetimo građane, pošto ljudi to nisu mogli da čuju ni u jednim vestima, namerno je prećutano iz meni nepoznatog razloga. Taj gospodin Bagzi, inače veliki kriminalac, zločinac, učestvovao u organizaciji, izvršenju i ubistava i drugih najtežih krivičnih dela, dobio je oslobođenje od krivičnog gonjenja ukoliko kaže nešto značajno. On je rekao da je Dušan Spasojević imao pištolj, a da Mile Luković kumu Meljaku nije imao ništa. Ja podsjećam vas i podsjećam sve građane Srbije. Na zvaničnim fotografijama Mile Luković kum ima automatsku pušku, bombu u ruci sa neizvađenim osiguračem na sred placa, na sred livade. Dušan Spasojević također ima automatsku pušku. Dakle, ko je to radio, ko je to nameštao, kako i na koji način su ubijeni, ako govori gospodin Bagzi istinu, onda bi moralo sve da krene drugačije. Ili je gospodin Bagzi drugi prijatelj predstavnika vlasti, a dokazat ću vam da jeste, iako specijalno tužilaštvo laže i to po nalogu političkom izdaje saopštenja, i reći ću i po čijem nalogu izdaje saopštenja. Ajmo to kasnije kad budemo pričali o vama. Dakle, nevezano za sve to, dakle, neko ovu situaciju mora da objasni. Slažem se i radit ćemo nekoliko emisija o tome, bit će i to jedno od tema. Ja mislim da je to nešto što je vrlo logično. Ali evo možda gospođa Biljana Kajganić ima odgovor na to pitanje. Vi ste bili prvi advokat Dejana Milenkovića Bagzija i tada ste tvrdili da se mnogi iz bivše vlasti plaše šta će reći Bagzi kada progovori, i da je optužnica nije na staklenim nogama, ali da je tanka i da može da se obori ukoliko on kaže to što ima da kaže. Dakle, da li ste znali nešto što mi nismo čuli sada na suđenju ili na koga ste odnosili? Ne bih ja vam uopšte pričala šta ja znam o svemu tome i ja nisam u prilici da o tome pričam. Niti sam svedok ubistva, niti sam izvršilac ubistva. Ja sam samo branilac okrivljenog, u to vreme okrivljenog Dejana Milenkovića, i jedno vreme bila njegov branilac dok je bio u Grčkoj. Prema tome, znači moje svojstvo jeste to. I sada ovo što se dešava vezano za svedočenje Dejana Milenkovića Bagzija, koje mene prilično i ne interesuje, jer je to stvar nekog drugog statusa. Nijednog trenutka Dejan Milenković, dok sam ja bila branilac, nije trebao da bude svedok saradnik. Jedino o čemu smo on i ja dogovorili, jer ostalo nismo imali ni vremena, ni mogućnosti. Dobro, i tome ćemo kasnije. Samo jedan trenutak. Ni vremena, ni mogućnosti da se dogovaramo, jer ja i on smo imali kontakt samo sa, ispred nas je staklo i telefonska slušalica, tako da smo o tome kakva će odbrana biti ostavili za moment kada dođe u Beograd. Ali tvrdili ste da
će se mnogi uplošiti njegovog iskaza. Ja samo pitam koji to mnogi, jer se to odnose upravo na Čovića i Vučića. Niko će da se plaši, niko neće da se plaši. Ali to su onda neodgovorne izjave koje ste davali, tako? To su neodgovorne izjave. Ja sam njegov bio branilac i ja sam govorila u vreme kad sam bila njegov branac. On je tada, po meni, trebao da ima status okrivljenog, a ne status svedoka saradnika. Dobro, o tome ćemo isto kasnije. Da li on promenio svoju verziju? Dok mu neki nisu pisali šta treba da kaže. Iako su meni podmetali upravo suprotno da ja njega nagovaram da ima, da prihvati status svedoka saradnika, a pri tom da pregovarim da sam dogovorila sa Jočićem i Bulatovićem, koji uzgred budi rečeno nisu ni nadležni da ga daju. Ali o tome ćemo kasnije, lepo sam vam rekla. Znači, verujem da je vam u interesu da razjasnimo tu priču. Dakle, ja vam kažem kasnije da smo imali više vremena. Ne znam šta ćemo ja sam u ovom delu razgovora htjela samo da čujem vaše mišljenje da li ubistvo premijera Srbije, samo sekund, može da bude bilo kako drugo osim političkog ubistva. Izvolite. Dakle, pošto ste rekli već oko gospodina Šešelja i novih činjenica, prvo... Nisam rekla novih. Pa ne, bilo kakvih. On ni jednu činjenicu novu nije izneo. Vojislav Šešelj, dakle ja hoću zbog građana da kažem da to ljudi znaju u Srbiji, pošto to kriju. Vojislav Šešelj u istražnom postupku, bio je u Haškom tribunalu. Kod njega su otišli istražni sudija, tužilac i zapisničar. Primio ih, rekao ja hoću sa vama da razgovaram. Ispričao im sve. On im rekao kad su i zbog čega došli do njegove kuće. On im rekao da došli su kod mene da traže da ja ne idem u Hag, da će oni da me štite. Čućemo sve to kasnije. Pa čekajte da kažemo dve rečenice. Dakle, da će oni da ga štite, da će oni da ga štite. On je rekao: "Gospodo, ja idem u Hag jer je to moje političko obećanje" i završio priču. To i danas ponavlja ovo isti. Uopšte ne razumem u čemu je zločin. Šta je dobro, evo ja sam sad svima dozvolila da kažete šta ste imali da kažete. Ja vas molim. Ja vas molim da... Da je političko ubistvo. Sad ću da vas pitam. Pa ne, dakle, mene te pitali da li vam sve... Da, pošto ste već pristali da dođete u ovu emisiju, ja verujem da ste spremni da odgovarate na pitanja. Dakle, ajde od ovog trenutka pa do kraja emisije odgovarate na pitanja. Znači, nema to sad. Samo ja da kažem, samo ja da dobro, kažem. Evo, ja vas vrlo, svi ćete imati vremena. Ali nismo mi gospodine, deca, nismo mi deca. Ne, naravno, ali je... Počinjete emisiju nekakvim postrojavanjem, nekakvim... Da, strašno. Pa mi to znamo, pa Brankice, mi to znamo. 15 i više godina. Evo, samo mi dozvolite još, ja ću baš reći jednu rečenicu. Bilo bi interesantno, vi se bavite insajderom. Vi već godinu i nešto dana vrtite i više razne događaje. Imali ste... razne ličnosti i povlašćene i razvlašćene i odvlašćene i kakve god hoćete koje su vam pričale o svemu i svačemu. Šta vi mislite? Da li je on, taj Bagzi, šta vi mislite? Baš me iskreno interesuje. Da li je Bagzi, pa vi ste učesnik u ovoj emisiji, da li je Bagzi dao neke... Ne, nisam, vodim ovu emisiju, to nije. Znači, vi kao voditelj ne učestvujete u ovoj emisiji, odlično. Ne, odgovaram na vaše pitanje. Gospodin Danilović, dakle, da li je važna atmosfera koja se događala pre ubistva premijera Srbije, da li u sudskom procesu uopšte može da se preskače taj jako bitan deo? Dakle, ta atmosfera najavila da će doći do ubistva. Ima više razloga zbog čega je to političko ubistvo. Prvo, sam znači, kriminalni klan Zemunski pojačan, tako da kažem, jednim kriminalizovanim delom JSO-a je u stvari... odlučio se da ubije premijera i da dovede neke druge ljude na vlast. Čak to je išlo dotle da je pokojni Spasojević zajedno sa Ulemekom Legijom odlazio kod generala Ace Tomića koji je bio šef bezbednosti vojne, gde je bio prisutan i Radomir, tako zove Rade Bulatović, da li mu je Rade nadimak ili pravo ime, Rade Bulatović, tadašnji savjetnik za bezbednost predsjednika SRJ gospodina Vojislava Koštunice. I tom prilikom, to se saznalo u tom postupku predkrivičnom i u istražnom, saznalo se da je tražio u stvari Ulemek Legija od generala Tomića da vojska ne interveniše u njihovim pobunama. Znači, to je politički razlog. Dobro, ja vam opet kažem. Znači, tema ove emisije nisu sada ni Vojislav Koštunica, ni DSS, ni Rade Bulatović. Znači, ajde pričamo o ljudima koji su sada ovdje. A vi ste mene pitali da li je političko ubistvo, nego šta je? Da li je važna atmosfera koja se događala pre ubistva? Pa to je sljedeći. Drugi razlog zbog čega je to političko ubistvo je pripremanje tog ubistva, način na koji je to satanizovan pokojni premijer,
i to se udruženim snagama, kao i danas što rade neke mnoge novine, koje su očigledno pod komandom ili bar kontrolom resora, bez nekih resora, ima ih nekoliko bezbednosti. Znači, stvarana je jedna atmosfera satanizacije premijera da bi se taj čin lakše primio. I jedna od grešaka, danas je Bagzi govorio, a to su govorili neki drugi ranije, nemojte se ljutite, pa i Bagzi je čovjek i učestvuje u svemu tome. On je rekao da je Spasojević bio iznenađen zavođenjem vanrednog stanja. A ja mislim da je prvenstveno su bili iznenađeni reagovanje građana koji su u milionskom broju izašli na sahranu, dali niz manifestacija. Možemo da razgovaramo o krivičnom delu i biću krivičnog dela, pošto ste pomenuli tu atmosferu. Samo bih htio da dopunim vas. Vanredno stanje je uvedeno odmah to večer. I bilo bi, meni je barem interesantno, vi ste advokat i vrlo ste iskusni u tom poslu. Da li je političko ubistvo, pa čuli ste danas valjda šta je Bagzi rekao, jel? Politički motivi i tako dalje, samo zato što je pomenut Nebojša Čović. I kako vi to Ma vidite? Ma ne, to nema kako veze. Vi to vidite? O tom potom ja ću reći o vama i reći o Vojislavu Šešelju u predmetu i tome. Ali ja sad govorim o onome o čemu Bagzi nije govorio. A to vama smeta. Zašto? Pa ne znam, reagujete na moje i odvoditelja. Ne smeta nam, samo hoću da kažem nešto na to. Ne smeta nam uopšte. Ja mislim da ste vi korektan čovjek i da sa vama može da se razgovara. Uopšte mi ne smeta. Ja sam hteo nešto drugo da kažem. Stvaranje atmosfere je nešto što ćete da tumačite. Ne mislim da je to stvaranje atmosfere za ubistvo. Ljudi su politički protivnici. Jedni od drugima kažu najteže stvari. Ja ću sad, doneo sam ovdje da vam pokažem. Ovo je knjiga Srbije u Evropi. Dr. Zoran Đinđić. U intervju Tracy Wilkinson za Los Angeles Times, Zoran Đinđić kaže sljedeću stvar. Mnogi ljudi opisuju scenariju u kojem on je Šešelj, može postati predsjednik Srbije ako prođe u drugi krug protiv Miloševićevog kandidata. Zoran Đinđić odgovara, ne bi poživeo dovoljno dugo. U državi tajnih službi postoji mnogo struktura koje bi sprečile njegovu pobedu. On je bar zaštićen od izborne krađe. Ako dospe u drugi krug, on ne bi čak mogao ni da sazna koliko je glasova dobio. Niko ne bi zažalio za njim. Dakle, niko ne bi zažalio za njim. Ovo da sam dobro, ja rekao... Dobro, a šta ste sad htjeli time? Pa da, šta ste time rekli? Dobro, stvarno, evo sad, znači, pravimo pauzu, Nemojte praviti pauzu da ja objasnim šta sam htio da kažem. Objasnite pauzu, znači sad ne možete pauzu. Da sam ovo, ne daj Bože, ja rekao za bilo koga. Gledajte emisiju Insider. Govorili smo o atmosferi koja je vladala u Srbiji pre ubistva premijera Srbije, a da bismo se svi i gosti u studiju podsjetili kako je sve to izgledalo, predlažem da pogledamo sljedeći prilog. Oružana pobuna Jedinice za specijalne operacije 2001. bila je početak sukoba između tadašnjeg premijera Zorana Đinđića i Milorada Uleme Kalegije. Đinđićeva vlada pristaje na kompromis kako bi pobuna prestala i za direktora i zamenika Bezbednostno-informativne agencije imenuje Legijine ljude, Andriju Savića i Milorada Bracanovića. Međutim, vlada Srbije tokom 2002. kreće u pripreme za obračun protiv organizovanog kriminala. Za takvu borbu bilo je neophodno doneti zakon kojim će se uvesti institucija svedoka saradnika. Uporedo s tim, Zemunski klan i Legija preko Bracanovića saznaju da je vlada Srbije počela pregovore sa Ljubišom Buhom Čumetom oko statusa svedoka saradnika. U panici pokušavaju da ga ubiju u Surčinu. Posle pokušaja ubistva Ljubiša Buha Čume odlučuje da ipak sarađuje sa državom. Zemunski klan kreće u protivnapad. Spasojević i Ulemek kidnapuju Ljiljanu Buhu i diktiraju joj pisma koja objavljuju gotovo sve novine, a prednjače i iz broja u broj ih štampaju tabloidi Nacional, Identitet i Svedok. U tom trenutku Ljiljana Buha vodi se kao nestala. U pismima ona tvrdi da je njen suprug kriminalac i narkobos koji uživa zaštitu tadašnje vlade i Zorana Đinđića. U celu kampanju uključuju se i političari koji tvrde da Ljubiša Buha Čume ne može da bude svedok saradnik zato što je kriminalac. Na taj način sprečava se i odugovlači donošenje zakona sve do početka 2003. U toj atmosferi protiču i predsjednički izbori u kojoj Koštunica protiv Labusa iznosi tvrdnje o povezanosti vlade sa kriminalom pozivajući se na pisma Ljiljane Buhe. U decembru 2002. Spasojević i Ulemek odlučuju da dignu u vazduh firmu Ljubiše Buhe Čumeta Defense Road.
Početkom januara sledi odgovor Ljubiše Buhe koji se javlja medijima negde iz inostranstva i optužuje pojedine policijske funkcionere i vođe klana za brojna ubistva i otmice. Što se tiče avale ubistva Ivana Stambolića, ja sam upoznat s tim preko Dušana Spasovića. Tad u to vreme ono Ranetu Markoviću sik pištolj s pregušivačem na poklon. I počeli su se dogovaraju Rade Marković, Bratanović i Legije za ubistvo Ivana Stambolića. U januaru vlada Zorana Đinđića shvata da informacije cure iz službe državne bezbednosti i odlučuje da smeni Andriju Savića i Milorada Bracanovića, koji su na zahtev Legije imenovani tokom pobune JSO. Posle svega toga, 27. januara, Ulemek javno i otvoreno preti vladi Srbije tvrdnjom da joj se odbrojavaju poslednji dani. Jadna li je zemlja i policija u njoj, ako slučajeve treba da ju rešava Ljubiša Buha svojim svedočenjima? Za kratko vreme, mnogo kratko, zaboravili su sve. Krčme poslednje kredite narodne volje u kojima ima mesta samo za njih same. Narod i mako drugi izgleda im više nije potreban, ni za izbore, jer izgleda ni njih više neće biti. A verujem ni nas, jer im je toliko stalo da nas se po svaku cenu i na bilo koji način reše. U to vreme slična pisma Ulemek šalje američkom ambasadoru Williamu Montgomeryu, ali i trojici političara koji su u tom trenutku u sukobu sa kabinetom Zorana Đinđića, Velimiru Iliću, Miroljubu Labusu i Slobodanu Vuksanoviću. Nervoza Dušana Spasojevića i Ulemeka raste, pa započinju i reklamnu kampanju Jedinice za specijalne operacije, Doktori za terorizam. Bilbordima sa takvom porukom izlepljen je ceo grad, a TV stanice emituju i spotove koji navodno pozivaju na regrutovanje novih članova JSO. Konkurs zapravo nikada nije bio otvoren, već je to bila kampanja zastrašivanja. 21. februara kod Beogradske arene pokušavaju da ubiju premijera. Glavni akter atentata, Dejan Milenković Bagzi, preseca kolonu vozila u kojoj je bio Zoran Đinđić, ali ne uspeva da je zaustavi. Sve se to događa u vreme konstituisanja specijalnog tužilaštva, koje 7. marta dobija svog tužioca. 11. marta dnevni list Identitet najavljuje ubistvo premijera pod naslovom Đinđić meta slobodnog strelca. Gospodine Čoviću, vi ste tada bili potpredsednik vlade Srbije i član Saveta za nacionalnu bezbednost. Za državnu bezbednost. Zanima me, da li se slažete da je bila ovakva atmosfera u oči ubistva? Pa ja nisam video kako ste vi ovde atmosferu predstavili, ali u svakom slučaju na vladu Republike Srbije, koja je imenovana u januaru mesecu 2001. godine, non stop je vršena haranga i vršeni su napadi medijski u skoro svim oblastima koje smo obavljali i koje smo radili. Mislim da u ovom vašem prilogu koji u načelu može se kaže da predstavlja genezu događaja, ima određenih netačnih detalja. Jedan od tih netačnih detalja je da je Andrija Savić, bar koliko ja znam, čovek Milorada Ulemeka Legije, to je jedno. Drugo, mislim da oni kompromisi i sve ono što je nakon toga rađeno, u njima se ne pominje ko je išao u Kulu i pregovarao sa jedinicom, a bio je šef poslaničke grupe DOS-a ispred vlade Srbije. Dobro, znamo da je išao Čedomir Ivanović. E, dobro. To najvažnije hvala, u atmosferi. Hvala, ili... hvala. Idem redom. Dobro. Idem redom, pazite. Nemojte da istrgnemo nijednu stvar. A samo mi odgovorite, da li je tačno da, da su Andrija Savić i Milorad Bracanović postavljeni na zahtjev Milorada Ulemeka Legije? Nije tačno koliko ja znam. Ja se nisam bavio s tim. Koliko ja znam, za Bracanovića je to tačno, za Andriju Savića nije, jer je tu nađen balans. Dobro, greška u jednom imenu. I kompromisno rešenje. Pa znate šta, jedno ime vama ništa ne znači. Ali nije Andrija Savić postavljen, znači, u vreme posle pobune i na zahtjev Legije? Andrija Savić je postavljen posle pobune, ali nije na zahtjev Legije. Podneli su ostavke Goran Petrović i njegov zamenik Zoran Mijatović. Inače je bio zahtev upućen da ministar Mihajlović podnese ostavku, pa se to nije dogodilo. Mislim da ovaj vaš prilog ste mogli da dopunite jednim materijalom koji je uradio gospodin Žarko Korać na čelu komisije koju je imenovala vlada Republike Srbije odmah nakon ubistva premijera Đinđića. U tom materijalu imate detalje koji tačno opisuju šta se zapravo događalo
imate materijale koji su jako važni, koji govore da kada je usvojen zakon o BIA, odnosno o Bezbednostno-informativnoj agenciji, mi smo se našli u vakuum prostoru, to vi pravnici znate bolje, sukoba nadležnosti. Naime, BIA koja je jedina bila opremljena, odnosno resor državne bezbednosti, koji je jedini bio opremljen za zaštitu ličnosti, on je izgubio nadležnost da štiti ličnosti, potom uputstvo i sporazum između BIA i Ministarstva unutrašnjih poslova, iako je zakon donet u julu 2002. godine, doneto je tek u aprilu 2004. godine. Mene zanima, da li se vi načelno slažete sa tim da je bila ovakva atmosfera? Inače smo mi svaki dan medijski bili napadani i svaki dan bili izloženi rafalima raznoraznih prozivki, napada, pretnji. Tako da, da li ste bili generalno napravljena da atmosfera oko nas svih takva. Da li ste bili svesni toga, tada je vlada krenula u borbu, pripreme za borbu protiv organizovanog kriminala. Dakle, da li ste svi bili svesni toga koliko vam svima preti opasnost? Ukoliko uđete na te ljudi? Znate šta, ja imam danas, kada sam se pripremao za vašu emisiju, imam dopise i ovdje su mi koje sam slao ministru unutrašnjih poslova tokom 2001. godine i 2002. godine upravo sa ovim tendencijama, odnosno ovim tvrdnjama koje ste vi rekli, gdje sam upozoravao da postoje određeni centri moći koncentrisani u tadašnjoj državnoj bezbednosti, u tadašnjim nekim službama koji pokušavaju da nas zavade, da postoje određeni centri moći koji ne dozvoljavaju da se procesuira na pravi način preko 120 krivičnih prijava koje su podnete protiv zemunskog klana. Još jednu stvar da vam kažem, u vreme prelazne vlade, ja sam bio potpredsjednik te vlade, oformljena je radna grupa koja je dobila naziv Poskok. Sve smo to radili. Radna... Znači, sad moram da vas prekinem. Stvarno, nemojte imamo... da me prekidate. Ne, ta radna grupa, u novembru, nije tačno, u novembru mesecu 2000. godine sa Miletom Novakovićem na čelu je donela zaključak i izvestila sve nadležne organe da je jedna od najopasnijih kriminalnih grupa u Srbiji zemunski klan. Dobro, i to ste i već znali tada sve smo postavili, pa znam, znali smo, ali posle toga formira se nekakav UBPOK koji ne odrađuje svoj posao. Ali ja sam počela pričam o januaru. Znači, ajde da se ne odaljavamo od teme, ja molim pričam vas. Ja vam pričam, rekao sam vam kakva je atmosfera bila i dajem vam nove informacije. Hvala vam. Da ne bi bila jednostrana slika. Ali u toj atmosferi, samo da kažemo i to, da Milorad Ulemek Legija, ja samo molim da budete strpljivi. Znači, sve ću vas pitati, imaćete vremena da odgovorite, ali sad razgovaram sa gospodinom Čovićem. Milorad Ulemek Legija odlučuje očigledno da traži nekakvu političku podršku za svoje namere, pa tako piše i pisma određenim političarima koji su u to vreme u sukobu sa Zoranom Đinđićem. To je vrlo zanimljivo. E sad, pošto je ispalo toliko toga oko tog famoznog pisma koje je on uputio Velimiru Iliću i da li ste vi znali za sadržaj ili niste, ja predlažem da sad prvo pogledamo šta je to Milorad Ulemek Legija pisao, dakle, Velimiru Iliću mjesec dana pre ubistva premijera Srbije. Na vama je istorijska uloga da još jednom učinite pravu stvar za ovaj narod i sve nas, ali ovoga puta sa pravim ljudima, sa onima koji će zadovoljiti makar minimum narodnih interesa, bez bajkovitih priča o svetloj budućnosti i nečega što nas izgleda očekuje onda kad nas u pravom smislu reči neće više ni biti. Ja sam spreman da pomognem koliko je u mojoj moći da ova zemlja konačno na miran, stvarni demokratski način dobije ono što stvarno i zaslužuje. Vlast koja neće voditi računa o sebi i interesima svojih pojedinaca, već o svima nama, o našem ekonomskom opstanku i bar minimumu nacionalnog dostojanstva i poštovanja naše svetle istorije. U suprotnom, postaćemo deo jednog sveopšteg svetskog sivila, robovi novog svetskog poretka, ne zbog toga što je neko moćan to stvarno hteo spolja, nego što nismo imali vlast dostojnu jednog zdravog i poštenog srpskog seljaka. Verujem da u ovoj zemlji još uvijek ima dovoljno pameti i snage uma koja može vratiti stari sjaj onima kojima to i po kosmičkoj pravdi zaista i pripada. Vama je Velimir Ilić rekao u februaru, tako sam vas razumela, za ovo pismo. Je vam rekao tada i sadržaj ili vam je samo ne rekao da je... Evo, da budemo vrlo precizni. 16.2.2003. godine
Ja sam otišao u Čačak na skupštinu košarkaškog kluba Borac, kada se Borac integrisao u okviru našeg košarkaškog kluba. I tada sam se na toj skupštini video sa gospodinom Ilićem bukvalno 5 minuta. Tada me je on zamolio da ne utičem i da pitam premijera da li je moguće da se smiri ta situacija oko njega, jer on je se tad nalazio u, ajde da kažemo, u takvom položaju da su ga pokušavali da smene u opštini Čačak. Imao je neslaganja sa vladom, bilo je znači nerazumevanje opšte i ja sam rekao da ću to pogledati, da ću to videti šta mogu da uradim, ali sam ga zamolio da i on prestane da napada vladu i da nas napada. On je pomenuo nekakvo pismo koje je dobio od Legije, na što sam ja rekao da to mene ne interesuje. Niti sam čuo sadržaj pisma, niti sam imao prilike da vidim to pismo. Nikada, evo, večera sam ga video prvi put. Vi mi sad kažete da je deljen u aprilu mesecu 2003. godine na briefingu u vladi. Verujem da jeste, ali mene to, pravo da vam kažem, nije interesovalo. Znači, niste videli sadržaj pisma? Ne, nisam video sadržaj pisma. Nakon toga... A na osnovu čega ste zaključili da je to glupost? I da vas ne interesuje? Da sve to što Velja priča u pismu, pa šta može drugo da bude? Šta mislite? Pa ne, ali šta, u tom to trenutku... je kreativno pismo, a? Čekajte, znači to piše čovek protiv koga vlada Srbije priprema znači hapšenje. U tom trenutku, to što je to vlada je Republike Srbije protiv tog čoveka pripremala hapšenje, to je očigledno znao mali broj ljudi u vladi Srbije. Vi niste taj znali. Čovek ne. Pa sami ste rekli niti... da ste na sednicama za ne. Državnu bezbednost ne, razgovarali o tome. Ne, da se priprema hapšenje, nisam znao. Ja sam sve javno radio i znate šta? Ja imam kompletnu dokumentaciju, vi imate jedan deo dokumentacije, ovdje se nalazi drugi deo dokumentacije. Tačni datumi i pisma kome su upućena i ministru i predsjedniku vlade i kakvi su odgovori dobijeni. I BIA, u to vreme već, i dobro, gospodin Čović, mene samo zanima vrlo jednostavno, tome, nije mi logično. Ne može to znači, pismo da bude tada... ništa drugo osim glupost. Da li danas tome... mislite da je to glupost? Da. I danas mislite da je to da. Glupost? Pa to je bila javna... Pa zar znači, nije to glupost? Pozivao je... Pa zar to nije glupost? Da li vam je bilo glupost? Odvratna glupost. Zar to nije? Da li vam je bilo glupost i znači kada se Legija javno obratio pretnjom? A šta očekujete da odgovorim? Evo, izaći ću vam u susret. Pa ne, nije mi jasno kako recite, ste mogli. Evo, zanima recite, me. Ako možete da me pustite da vas pitam. Znači, nije mi logično. Da. Jer ste vi tada član, potpredsednik vlade Srbije. Znate šta se dešava? Složili ste s tim? Čak ste rekli da je bila i gora atmosfera od onoga kako smo mi prikazali. U takvoj atmosferi, znači to je nisam februar. Nisam rekao da je bila gora, rekao sam da je bila teška atmosfera. Dobro, ali složili ste vreme napadani. Vi bi trebali da pođete od toga šta sam ja radio. Moj posao pa evo, ja vas je, pitam šta ste radili. Zašto ste zaključili da je nešto glupost? Zašto ste zaključili da je nešto glupost? A ja niste ni znali sadašnje? Ja sam radio maksimalno na jugu Srbije i na Kosovu i Metohiji. U Beogradu sam bio 1 ili 2 dana. I verujte mi, nisam se bavio čitanjem pisama ne Legije, nego bilo čijih. Ali u tom trenutku... uopšte nije interesovao. On kad god se video sa mnom, video se službeno sa mnom i video se u vladi Srbije i kad ja njega nisam mogao da biram. On je pukovnik policije koji je kod mene kada nasleđen. Kada piše pisma, nije ništa. A ne piše meni pisma. A ne piše vama. Morat ćete ja da dovedete da ste... Velju, Labusa i Vuksu, odnosno Vuksanovića i da ih pitate oko toga. Ne znam, verujte mi ništa. Ali imate odgovornost za vama... toga što vam to nije bilo važno. Kako zašto može da ne bude važno? A mislite da zato treba da imam odgovornost? Odlično. Evo, imam za to odgovornost. Pa čekajte, eto, znači ste niste me doveli do toga niste... da ja imam... Pa nisam smatrao, potpuno nebitno, razumete, znate šta je Velja Ilić pričao o vladi i kakve su svađe bile oko sve vlade? Sve to znamo. I on znate, vam kaže da mu piše je... Milorad Ulemek Legija. Kako vas to u tom trenutku ne zanima? Uopšte me ne interesuje. Ni Ulemek Legija, ni Velja Ilić. Dobro, hvala. Gospodin Danilović, da li u ovom slučaju postoji bilo kakva moralna ili profesionalna odgovornost na koju se stalno gospodin Čović poziva? Pa ja zaista nisam zadužen za ocenu moralne odgovornosti. Zanima me kao advokat. Krivično-pravno nema odgovornosti. I opšte pominjanje imena gospodina Čovića od strane zaštićenog svedoka je verovatno u nekoj funkciji. Ne, ovo sad nema veze sa predizborne kampanje. Uzmite da čovek kaže. Ne plašite se, reći će... Pa nije mi potpisao punomoći, ne bojte se. Reći što mislim. Naravno. Da, nisam tako, vaš klijent, izvinjam se. Da, da. Tako da ne vidim ja tu neku naročitu odgovornost. Ja kad već o tome razgovaram, o odgovornosti i o svedoku saradniku Milenkoviću, strašno sam ljut zbog toga što su prećutani oni koji su se više u celu tu stvar petljali.
i koji su pomagali jedinicu i koji su pregovarali sa vojskom da ne intervenuje. Ali ja sada sa gospodinom Čovićem nisam razgovarala o onom što je rekao Dejan Milenković Bagzije, nego me interesovalo kako je moguće da potpredsedniku vlade nije važno mesec dana pre ubistva da Milorad Ulemek Legija se obraća nekim političarima. Pa lepo mi nije važno, niti znam da će da bude ubistvo, niti znam šta se sprema, niti me interesuju pisma Legije. Imam sasvim drugu vrstu posla, pomažem i vučem koliko god mogu da pomognem u toj vladi i upozoravam moje prijatelje i drugove zašto imam kompletnu dokumentaciju na određene tačke organizovanog kriminala koje primećujemo. Ja sam kažem da ste mogli i na ovo da ih upozorite. Ma nemojte. Dobro, hvala na odgovor. Gospodine Vučić, i ponovo se vraćam na još dve stvari. Sad čekajte, na poskok, nemojte to da zaboravite. Znači, u novembru 2000. godine smo za moje vreme prelazne vlade konstatovali ko je zemunski klan. Ja se s njima nikad nisam družio, ni pio viski, ni plivo, ni kraul, ni ovako, ni onako. I drugo, rekao vam je gospodin Danilović, samo što nisam razumeo, nema tu neke velike odgovornosti. Ne, odgovornost može da bude velika ili mala. Ima, ja nisam, pa ja nisam erodovan za moralnu političku. Jer plašim se da će Brankica da razume pogrešno. E, to ne, bo, kako će... Ne, ja sam razumela. Da. Okej, okay. Zanima me... Baš me interesuje kako. Protiv Vojislava Šešelja je bila podignuta optužnica za podstrekivanje u izvršenju krivičnog dela ubistva. To je... Jeste optužnica ne, i to je... Ne, bio je... Čekajte, gospodin Vučić, da li je bila optužnica, bio je istražni sudija, tamo pročitamo optužnicu. Gospođica Stanković, postojao je zahtev za sprovođenje istrage, a ne optužnica. Jedna je krivična prijava MUP-a u kojoj se navodilo nešto drugo. Gospođica Stanković, ko Boga vas molim, ako nešto ne znate... Sad ću da vam nađem. Pa ajde, nađite optužnicu. Ali nastavite vi da pričate nađite slobodno. Optužnicu. Znači, slobodno vi pričajte da... Pa nećete da... naći. Postojao je zahtev za sprovođenje istrage. I kod gospodina Šešelja... Kod gospodina Šešelja su išli istražni sudije, tužilac i zapisničar i tužilac je kasnije odustao. Pojma nemate. Ne, ja sam, niste me pustili završim da se odustalo pustio, od optužnice. Od kakve optužnice Dobre, nije bilo optužnice, gospođice? Od istrage se odustalo. Bila je optužnica. Ama ne budi bukvalna, ne optužnica. Pa nije bukvalna, nego šta, nego precizna. Novinari naši ne znaju te novinari ne znaju, pa dobro. Ja samo molim gospođicu Stanković... Ovo je iz knjige Vojislava Šešelja, ne znam kako to da... Gospođice Stanković, moram da vam kažem, ako nešto ne znate, pitajte, ne zameram vam to što ne znate. Evo, našla sam, samo ću vam to pokazati posle. Vi ste meni veoma simpatični, iako 20 minuta ne mogu da kažem ništa. Točno nije tema našeg razgovora. Ali morate nešto da znate. Evo, sada ćete moći da kažete. Kad biste više znali, onda biste manje postavljali nesuvisla pitanja. Da ne biste zadržavali gledalci, ja ću vam pokazati. Ali hoću pre toga da mi odgovorite... Čekajte, nevažno je. Znači, okay, ženo, Božja, bila. Šta pričate? Nije bila optužnica. Uopšte nema veze sa mojim pitanjem. A sad ste rekli da je bilo i da ćete je naći. Evo, izvolite. Šta da izvolim? Ajde, tekst iz knjige Vojislava Šešelja. U kojoj on preneo sve. Znači, kako je bio istražni sudija kod njega. Preneo istražni postupak, gospođice. Zašto mu je istražni sudija diktirao... Dobro, stvarno ne mogu sad da se raspravim oko toga. Znači, ajmo ovako. Vi ništa Šešelj je odlučio da ode u Hag 24. februara. Tako je. Pre toga se već dogodila Hvala Limes i pokušaj ubistva. Dobro. I ja mislim da treba da se podsjetimo onoga što su rekli Tomislav Nikolić i Vojislav Šešelj. A niste mi da želi da odgovorim ništa u ovom neću povodu. Sad vam dozim kasnije. Dakle, ajmo prvo da čujemo... Ali ja 20 minuta nisam reč dobio, prekinuli ste me brutalno. Nisam vas ništa ni pitala 20 minuta. Pa što ste me zvali u emisiju? Daj možemo pogledamo prilog izjave Vojislava Šešelj i Tomislav Nikolić. Ovo će morati na dno duboke i mutne reke, gde mu je mesto. Đinđić pobeže u Frankfurt. Njegov Bagzi na Đinđića naleteo kamionom. Pa misli Zoran Đinđić da može 12 godina da intenzivno posluje sa mafijom, da učestvuje u svim mafijaškim delatnostima, a sad po nalogu Amerikanaca tako jednostavno da otpiše mafiju. E, ne može. Zoran Đinđić mora da podeli sudbinu sa svojim mafijašima, sa svojim sulčincima, sa svojim Bagzijem. Ako neko od vas u idućih mesec ili dva vidi negde Zorana Đinđića, recite mu da je i Tito pred smrt imao problema sa nogom. Ovo dakle ukazuje na to da su radikali znali da će se nešto dogoditi.
Pa vi ste mnogo pametni, ali čini mi se da su svi u zemlji znali za sukob između njih i ovo što je rekao Vojislav Šešelj, to nije bila javna tajna, o tome su pisale sve novine. I veoma je precizno naveo o čemu je bila reč. Pa nisam se ja družio... Noga... Vojislav Šešelj, dobro, ja pažljivo pratite. Dobro, ja pričam sada da su radikali na osnove dve izjave, ja mogu da vas znali zamolim da će se nešto dogoditi. Da budete strpljivi, gospodin Čović je 12 minuta govorio, pa pustite mene neki minut. Dakle, Vojislav Šešelj je precizno napravio analizu, sasvim precizno i potpuno i gotovo potpuno tačno. Iako očigledno nije još znao sve podatke, nije znao sa kim se sve Bagzi družio, a ja ću vam navesti s kim se Bagzi družio. Doneo sam taj papir ovde i pokazat ću vam ga na precizan način. Pošto su neki optuživali Srpsku radikalnu stranku prethodnih dana, ja sam od pripadnika jednog važnog državnog organa dobio precizne informacije sa datumima. O čemu se radi ako možete samo da nas obavestite? Sad ćete da čujete. Biće veoma... da čitate sve. Da. Nego šta? Biće veoma zanimljivo gledaocima televizije B92. A niste mi odgovorili na pitanje, posle ću vas vratiti. Odgovorit ću vam. Pa vidim da izbegavate. Ma ne izbegavam. Ova analiza Vojislava Šešelja je toliko dobro napravljena da je pokazala da su svi znali to na takav način. Lakše je vama, a vi tražite optužnicu umeđu vremenu. Stići će ovo sad svakog trenutka. E, ajde da stigne. Do kraja emisije neće stići, a ni sutra. Nemojte menjati teze, stvarno. Veze pojedinih ljudi sa zemunsko-surčinskim klanom. Naime, ovaj gospodin Bagzi, je li tako? On je govorio o tome kako je čuo da mu je neko rekao i šta su govorili Čović, Šešelj, Jovanović i ne znam ko, je li tako? Tako. Nije tako. A dobro, nije tako. Dobro, rekao je da je išao tamo do ispred kuće i da mu onaj kad izašao iz kuće rekao. Da je posle ovaj govorio sadržaj razgovora i tako pa, da. Pa to je, pa to pa je suština. Pa išao je kod kuće dva puta. Da, pa dobro, pa to i Šešelj rekao. Pa da. E, pa dobro. A evo sad, šta je gospodin Bagzi rekao? Šta je u stvari gospodin Bagzi stvarno radio 5. oktobra? 5. oktobra, zajedno sa Vukom Jeremićem i Borisom Tadićem, gospodin Bagzi upada sa kriznim štabom DOS-a u Jugopetrol. Zanimljivo da se ne seća ni gospodina Vuka Jeremića, ni gospodina Borisa Tadića. Grupa koja je uletela u Jugopetrol su Tadić, Vuk Jeremić, sadašnji savjetnik Tadića, i sin zamjenika direktora Jugopetrola, Miška Jeremića, Bagzi, Simovići i ostali iz zemunsko-surčinskog klana. Imena će se posebno navoditi. Naravno, ovo je sve bilo iscenirano i dogovoreno na relaciji Tomić-Jeremić-otac, Jeremić-sin-Tadić. Otac Vuka Jeremić je bio zamjenik Tomića u Jugopetrolu i posle puča postao je direktor. I to je bio sve vreme posle. Zato se niko posle toga nikada nije sprovodio nikakvu istragu u Jugopetrolu i nikada niko nije bio optužen i pominjan po medijima da su se bilo kakve zloupotrebe negde dešavale. Posle Jugopetrola ista grupa je zaštitila i sačuvala i firmu Informatika iz Beograda u Jevrejskoj ulici. Znate šta, ostalo firma je tema, bavi, evo ja sam htjela da vas pustim. Firma da... se bavi prodajom kompjutera i softvera. Da se ne smeni rukovodstvo i sakriju svi prljavi poslovi od ranije. Pa traje još malo. Pa znate ali šta? Gledalcima ali ja moram je veoma da zanimljivo jer ovo nisu čuli nikada. Znači, ja vas moram... A ovo su vaše gledali jedno 5 miliona puta. To ste pustili 5 miliona puta. Ništa vi ne brinete zbog toga, ali ja ne brinem ja, nego vi vidim brinete. Dakle, opet otac i sin Jeremić, Tadić, Bagzi i ostalo društvo. Bagzi ga se ne seća sad. Da ne pričam o tome, da Bagzi iznenada zaboravlja više od 15 susreta direktora BIA, Radeta Bulatovića, sa Miloradom Ulemekom u ulici Strahinjića Bana i kafićima u ulici Strahinjića Bana. Dobro i? Šta i? Da li je tema sada sad Vojislav Šešelj dobro. ili Rade Bulatović i Boris Samo da vidimo koga je sve zaboravio, a zašto se onda toga setio. Dakle, tokom jeseni, od oktobra do početka decembra, Jeremić, Tadić i ostali odlaze u Surčin kod Dragoljuba Markovića Krmivoja i tamo se nalaze i sa Ducom ili Dućom i Bagzijem. Ti sastanci su bili veoma česti i sa Čumetom i Dragoljubom prave i poslovne varijante. Ali imamo tu i dalje. Nastavljaju sa celu priču sa Čumetom i sa njegovim najboljim drugom pilotom Milenkom Nikićem, koji kasnije postaje od druženja u Ajša kafeu na Trgu Republike, postaje jedan od ključnih ljudi u aerodromu Beograd i JAT-u i tako dalje. Gospodin Vučić, e sad, da li je da to ja vaš vratim, odgovor na pitanje moj odgovor da li ćete su radikali znali da će se dogoditi
Ne, svi smo znali u Srbiji, svako u Srbiji ko čita novine je znao da su posle perioda ljubavi predstavnici vrha režima ušli u period sukoba sa zemunskim klanom. Da li Vojislav Šešelj to znao zato što je bio u kontaktu sa zemunskim klanom? Vojislav Šešelj to nije znao zato što je bio u kontaktu sa zemunskim klanom, nego zato što čita novine. Sigurno je. Jeste, zato što čita novine. Apsolutno sam siguran. Ali ja ću vama... Zbog čega ne možete sad? Ja mogu, zato što me nećete prekidati, odgovaram na pitanje. Znači, odgovorite mi na pitanje, prekinut ćemo emisiju. Pa hoćete prekinuti emisiju? Ja vas sada najozbiljnije molim. Ajde, prekinite emisiju. Baš bi bilo lepo i onako je prilično dosadno počelo. Pa prekinite emisiju. Odgovorite mi na pitanje da li je Vojislav Šešelj imao kontakte sa zemunskim klanom? Vojislav Šešelj je sam rekao u istražnom postupku da su dva puta dolazili kod njega i da su mu nudili da ga zaštite od Haškog tribunala. Pa evo upravo govorim. Da su mu nudili da ga zaštite od Haškog tribunala i da ne ide u Haški tribunal. Vojislav Šešelj je rekao ne dolazi u obzir, ja idem u Haški tribunal jer je to moje političko obećanje. E, a inače, ta glupost, kao došla bi Srpska radikalna stranka na vlast, 22 poslanika, po čemu pričate? 22. Zbog čega? Ja znam, gospodine Danilović. Zbog čega Zemunski klan, odnosno Dušan Spasojević i Milorad Ulemek Legija odlaze kod Vojislava Šešelja da ga ubeđuju da ne ide u Hag? Pa to morate njih da pitate. Verovatno pitam vas, vama to nije čudno. Pa nije mi čudno. Verovatno su pokušavali da kažu da ih pritiskaju, ne znam, ovakvi ili onakvi iz vlasti, pa ajde da nađemo nekog drugog ko će da im se suprotstavi, pretpostavljam. Kao što su tražili Radeta Bulatovića i Jacu Tomića. Oni odlaze kod njega 12. februara. Da i? To je mjesec dana pre ubistva premijera Srbije. Da i? I vama to ništa ne znači. I 10 dana pre Šešeljevog odlaska u Hag. I? Dobro, evo, ajde da čujemo šta je Vojislav Šešelj rekao istražnom sudi u istrazi o tome da je znao... Ne možete, zato što ja nisam završio ništa oko toga. Sprema. Dakle, da vidimo da li je znao šta se sprema. Ajde, kažete šta, pa ću ja da nastavim oko toga. Izvinite, pa i Verović je... Molim vas, evo najavili smo prilog. Prilog. Ja sam bio u toku. Znao sam da se sprema vrlo krvav obračun. Nisam znao da će biti ubijen Đinđić, ali sam znao da će krv pasti do kolena. Do usijanja je dovedena situacija, pogotovo zbog namere da se uništi ta jedinica za specijalne operacije, jer je vršen pritisak s polja. Zatim da se isporuče u Hag Jovica Stanišić i još neki, da se likvidiraju Legija i Frenki, jer se Đinđić bojao njihove isporuke Hagu. Pa šta? Pa šta? Da, pa šta? Znači, osim što podcenjujete inteligenciju građana Srbije, pa ne morate, ja sam ovakav ili onakav, ali nisam baš toliko glup, a optužnicu još niste našli. Što se tiče Vojislava Šešelja... Vojislav Šešelj je čovjek koji je uvek govorio u lice svojim političkim protivnicima šta misli. A pošto ste govorili o atmosferi, a niste mi dozvolili da se umešam u to. Ako pričate o atmosferi, onda ste vi na B92 najveći i najgori mogući zločinci. I naručioci, i podstrekači, i pomagači, i svih mogućih krivičnog dela protiv bilo koga iz Srpske radikalne stranke. Jer jedino čime se bavite, to je hajka i haranga protiv Srpske radikalne stranke. I ništa drugo u životu ne radite. Smisao ovog programa, smisao ove televizije je da vodi hajku i harangu protiv Srpske radikalne stranke. Nije vam palo na pamet da kažete, kad Dinkić kaže sva sredstva dozvoljena protiv radikala, kad kaže Dinkić, ako Šešelj bude na samrti, reklame. Kaže svako na kraju dobije ono što je zaslužio. Pa reklame. Izgleda da ne... Gledajte emisiju Insider. Gospodin Vučiću, rekli ste dok se išao kamera da vam nisam dozvolila da kažete za Tomislava Nikolića, odnosno da analizirate njegovu izjavu da je Tita bolan noga. Tako je. Pre nego što je. Pa Tomislav Nikolić je već rekao u javnosti, dakle, mnoge stvari smo mogli da izvrgavamo ruglu, ali se time ne bavimo zato što je čovjek mrtav. Jedan čovjek je mrtav i ne pada nam na pamet da se igramo sa tim, već krivci i svako ko učestvuje u ubistvu moraju da odgovaraju pred zakonom. I tu nema nikakve sumnje. Tomislav Nikolić je naravno rekao političari svašta kažu jedan drugome. Na različite načine u tom trenutku je DOS-ov režim na čelu sa Đinđićem pisao optužnicu protiv Vojislava Šešelja. To je bio način najjačeg mogućeg suprotstavljanja Đinđićevom režimu. I sam kaže da sam znao da će mu se nešto slično dogoditi, nikada u životu takvu izjavu ne bih izgovorio. Čak se i porodici izvinio. Posle toga, zbog takve izjave koje je dao ranije,
i za koju nije mogao da zna da će neko na takav ili takav način posle toga moći da je tumači. Ako mislite da je Tomislav Nikolić znao bilo šta, ne da ništa nije znao, nego je bio inače neuporedivo manje obavešten od ostalih ljudi u tom trenutku zato što je imao neke druge privatne stvari, ali je znao naravno šta režim sve radi protiv Srpske radikalne stranke, to je bila njegova reakcija. Ali ja moram da vas podsjetim na jednu stvar. Pa sve novine su pisale o njihovom sukobu. Pa svi su u gradu znali. Nije sporno uopšte to. Pa, a šta je onda sporno? Jeste me razumeli on? Kažete šta je sporno? Da li se sećate pisma koje je pisala Ljiljana Buha i koje su se objavljivali u svim novinama? Naravno se sećam. A u tom trenutku Ljiljana Buha se vodi kao nestala. Znači ni državni organi, ni policija, niko ne zna gde je ona. Ispostavilo se da su je kidnapovali Dušan Spasović i Legija i da su i oni diktirali pisma. S njim se slažete, to se otkrilo sada. Ja to ne znam, ali u redu ako vi kažete. A zbog čega Vojislav Šešelj, koji to u tom trenutku zna, ne prijavljuje nadležnim organima, nego učestvuje u toj aferi? Ko kaže da on to zna? Ko? Ja vam kažem da zna. Vi znate? Da. Vi pričali ste s gospodinom Šešeljem, pa znate da je to tako? Vi tvrdite da nije znao. Ja tvrdim da on tako nešto nije mogao da zna, inače bi prijavio. On je inače njima. Evo, ja vas molim, ja samo da ne bude sada da pričamo na pamet. Molim vas da dakle, pogledamo. Dakle, on je čak izjavio javno sumnju, sačekajte, izrazio sumnju da je moguće tako nešto, ali nije rekao da tvrdi da je to 100% sigurno. Evo, bio sam na konferenciji za novinare kad je to rekao. Sad ćemo pogledamo šta je rekao. Moguće da ga drže i Spasojević i ovaj onaj, ali da bi to trebalo ispitati. Ja se slažete, pogledamo šta je rekao sam Vojislav Šešelj. U toku mog trećeg susreta 2002. godine insistirao sam da mi nekako obezbede kontakt sa Ljiljanom Buhom. Nudio sam da Ljiljana Buha dođe na konferenciju za štampu Srpske radikalne stranke. Oni su kao obećali, pa vidjet ćemo, pa ovo, pa ono, međutim to nisu ispunili. Ja mogu da se složim da vi niste znali za ovo. A što niste pustili ono pre toga što je rekao čovjek? Pre toga je pričao o tome da se viđao sa Dušanom Spasovićem i Miloradom Ulemekom Legijom. Nije pričao Milorad Ulemek u Legiji, nego je pričao tri susreta svoje sa Dušanom Spasovićem. Tačno, i ovo je važan deo, pa nemojte da menjate teze. Ja vas molim da mi odgovorite. Odgovorit ću vam, ali nemojte da izmišljate. Pa zato što je rekao... Što je ovdje izmišljenje? Zato što je na konferenciji za novinare u Beogradu još rekao, ja sumnjam da se ona nalazi i kod nekih drugih. A onda vam je rekao da je tada rekao ako je to istina na bilo koji način što piše. Jer je on mislio da je istina to što piše Ljiljana Buha i zato je tražio da dođe na konferenciju za novinare. Ali on je, pa nije to se tema. Vidi iz njegovih reči. Pa nego šta je tema? Ja vas pitam, on je čovjek koji u tom trenutku zna da nju drže Dušan Spasović i Milorad. On to ne zna, nego zna. Pretpostavlja. Ne, on zna jer kaže u toku mog trećeg susreta sa njima 2002. godine. Pa kakve ima veze koji je bio susret? On to zna. To je bilo 10 dana. Zašto branite nešto ne možete da odbranite? Pa ja to branim lako, nego vi ne znate šta da napadate. Ne znate ni šta da kažete. I nemate ništa da kažete. Zato što tu nema bića krivičnog dela. Nigde, u celoj priči. Učestvovao je u kreiranju afere za koje je znao da stoji iza toga zemunski klan. Nije tačno. Cela vaša priča vezana za Vojislava Šešelja, za kojeg uzgred bude rečeno da kažem, je vrlo drsko u trenucima, ali potpuno ću da isključim tu priču život ugrožen da se neko na takav način prema njemu odnosi. Ali nevezano za sve to, vi govorite o nečemu što su potpuno neistine. Prvo, koje je biće krivičnog dela? Koje je to krivično delo Vojislav Šešelj počinio? Ja sam samo pitala, je li to tačno? Nije nigde nikako. Ja sam samo pitala da li on govorim u tom trenutku zna i on nije. Zna. Ma nije. Šta ne? Pa šta ne? To što pričate vi nije znao. On nije znao da ih oni drže jer od njih ne bi ja tražio da nešto što oni kažu. Ma mogu da puste 5 puta. Oćete on im je da tražio da dovedu Ljiljanu Buhu na konferenciju. Oni kaže to nisu ispunili. I on pojma nije imao nigde. Da, ali on zna od koga traži. On zna od koga traži i zna gde. Sve novine su pisale da ih oni drže. Da li to ima odgovornosti radikala? Dakle, ako znaju da Ljiljana Buha je tada zarobljena kod Spasovića. A to su vam pisale novine da je već stranke govorile da ih oni drže. Pa nije malo pre ste tvrdili, pre nego smo pustili snimak, vi ste tvrdili da Vojislav Šešelj to nije znao. Pa nije znao sa sigurnošću, naravno. Moram da kažem da je to velika naivnost, jer Šešelj poznaje ko su Zemunci i ko je Legija. I ako su oni, ako ovde stoji Otela, nisu je Otela, ona je to dragovoljno došla, jer su rekli da se njen muž valeriše i tako su je pridobili. Pa onda su našli lekara, samo da vam kažem, našli lekara koji je dao otrov njoj da otruje Buhu. Pa sećate se kako ne, je otrova. Ne, gospodin Danilović, ne znam, možda mi ni vi niste razumeli. Razumem vas dobro. Ali ja vama moram da kažem, pošto ja slušam... I on pristaje na tu manipulaciju i to nije u redu. Ajde, ja vas slušam celo večer. Ne, nema krivičnog dela, naravno. Ja,
Gospodin Danilović, izvinite, slušam celo veče priču o tome ko se gde viđao i ko je šta znao. Govorite o Miloradu Bracanoviću kao o nekom zločincu, legijinom čoveku i ne znam čemu. Molim vas da pokažete ovu fotografiju. Šta to nije sporno? Šta je sporno? Polako ljudi, sad ću ja da vam kažem. Ovo su dr. Zoran Đinđić, Milorad Bracanović i Duško Maričić Gumar. Ovaj optužen za ubistvo Ivana Stambolića, ovaj za učešću u atentatu na Zorana Đinđića. Pa nije ovde Vojislav Šešelj. To je vaš odgovor. Nije ovde niko iz Srpske radikalne... Da, to je moj odgovor. Sa tim ljudima se družio gospodin Đinđić, a ne gospodin Šešelj. Da, to je moj odgovor. I to je veoma ozbiljan i dokumentovan odgovor za razliku od vaših priča. Jer su vaše priče išli su da mu ponude da ne ide u Hag, on je odbio, a onda je rekao da treba Gaša Knežević da bude ubijen. To nisam pa u to ni malo dete ne bi... Pa vaše, ja svih vas... Pa evo, pustila sam konkretnu pa stvar da se vidjelo živi, da tvrdite nešto pa što ne možete živi, da odredite. Jeste optužnicu našli. To niko živi nikada, ni jednog trenutka nije mogao da poveruje. Jest ubio i učiteljicu u trećem osnovne koja mu dala 4 minus. Opet otišao na drugu temu, nisam vas to ni pitala. A je, hoćete još fotografija za... da vam pokazujem, pa veoma interesantnih. Evo one ratne zastave, pošto govorite o jedinici kao zločinačkoj organizaciji. Evo kako predsjednik vlade ljubi ratnu zastavu te zločinačke organizacije, te zločinačke jedinice. Jedan od ministara, izvinite, molim vas, ljubi ratnu zastavu zločinačke jedinice. Samo da znate da postoje ljudi koji imaju fotografije, koji imaju dokumentaciju i koji se ne igraju sa sudbinama ljudi. Pri tome, kako vam je ovo dokumentacija? Pri tome ja neću, veoma ozbiljna. Inače, probajte da dođete do nje pa ćete da vidite da ne možete do nje lako da dođete. E sad, još nešto. Neću vam ostaviti. Dakle, još nešto da vam kažem. Nevezano za sve to, ja ne mislim da je Zoran Đinđić kriv za svoje ubistvo, nego ubice moraju da odgovaraju. Ali ja ne dozvoljavam. I nevezano za to što mi je predsjednik stranke, ne dozvoljavam na čoveka koji mi je prijatelj, koji trenutno ne može da se brani, pošto nikome drugom nije palo na pamet da se na ozbiljan način sukobi sa kriminalom u ovoj zemlji. E, ajde da nađemo nešto, ne možeš baš da ga upetljamo u ubistvo, ne možeš baš da ga upetljamo u ozbiljno krivično delo, ali ajde da pričamo o Vojislavu Šešelju. E, nećete. Možete, ali kad nisam tu. Kad sam tu, onda nećete. Pa zašto ste tu? Da vam to ne bih dozvolio. Da pričamo nego da bih ispričao istinu. Dobro, evo, ispričali ste vašu jesam, istinu. Ne moju, nego pravu istinu. I dokumentovao. Gospođo Kajganić, vi ste ovdje u svojstvu advokata i verovatno većina misli da nemate nikakve veze s politikom, ali to prosto nije tačno. Dakle, možda, verujem da niste član jedne stranke, ali ste bili sekretar Gradske skupštine ispred SPO-a, je li tako? Da, ali to bili ste posle u Saveznom ministarstvu policije gdje je bio Zoran Živković, da. Pa ste onda napadali mene vladu. Mene Zoran Đinđić predložio za to mjesto, ne Živković. Onda ste posle toga, kada je pala vlada Zorana Živkovića, napadali ne, vladu nisam. Zorana Đinđića. Ne, ne, nisam ja napadala vladu Zorana dobro, Đinđića. Dobro, naćemo posle izjave, dobro. Nikog ja nisam napadala. Sada ste bliski radikalima, odnosno branite Šešelja. Ne razumem vas uopšte. Ja to sam uopšte radila... nije ni... Niko Šešelja ne brani. Ja imam svoj stav i mišljenje, kao svaki građanino. Da se to vama dopada ili ne, ne znam. Ali se zalažem da zakon i struka jedino budu kriterijumi i za napredovanje i za postupanje. I naravno da odgovara svako za svoj rad. E sada, da li neka od stranaka to podržava ili podržava? Ako podržava, ja sam sklona da podržim takvu stranku. Naravno, mislila sam da su SPO i koalicija zajedno ta opcija. Prevarila sam se i kad sam otišla u Ministarstvo unutrašnjih poslova, jer niti znanje, niti zakon nisu bili kriterijumi, niti za rad, niti za postupanje. Da li su kod vas bili znanje, kriterijumi kada ste na početku suđenja za ubistvo premijera Srbije? Vi ste spadali prosto advokate koji su vršili obstrukciju u to vreme. Kako tražili to? Izuzeće, tražili ste izuzeće Marka Kljajevića. Pa tražila sam i tražim i uvek bih tražila. Zato što je gospodin Marko Kljajević... Čekajte, ali pričali ste optužnice Tanka. Čekajte. Dobro, evo, pustit ću vas. I Marko Kljajević i Jovan Prijić, ja sam protiv jednog i drugog, zajedno sa još nekoliko advokata, podnela krivične prijave. Protiv Jovana Prijića podnela sam krivičnu prijavu sa još nekoliko advokata zbog sumnje da je falsifikovao izjavu Zvezdana Jovanovića na osnovu koje se sada, odnosno ta izjava predstavlja ključni dokaz za ubistvo premijera. To je jedna ozbiljna sumnja na osnovu podataka koje smo dostavili sudu. Sud ništa nije učinio da raščisti i da
onako bezpristrasno, sveobuhvatno reši taj predmet. A mislim da je to toliko bilo važno i da je to bilo neophodno da se uradi. Kako? Da bi se raščistilo zaista da li on to uradio ili nije. A pošto sud nije hteo da radi i da sprovodi istražne radnje koje smo predložili, znači da je sad sud bio uveren da je ta naša prijava osnovana i zbog toga je izbegao da utvrđuje sve detalje koji su neophodni da se tačno zna je li ili nije izvršio falsifikat. Moram da pomenem da Vesna Radomirović, koja je učestvovala u svemu tome, je od strane komore, doduše prvostepena još uvek odluka, nije konačna, ona je kažnjena zato što nije prisustvovala, jer nije ni postojala izjava, odnosno nije postojao Dobro, da li ste vi vršili opstrukciju suđenja na početku? To je vrlo bitna stvar. Bitna stvar. Kako to vršila opstrukciju? Uvek ću da tražim... Gospodin Dalinović, vi ste od samog početka tamo. Mene zvano zanima. Ja moram da kažem. Pošto su postavili tužbu protiv vas. Samo nešto da vam kažem. Istovremeno sam podnela krivičnu prijavu protiv Marka Kljajevića i Gorana Kljajevića. Obzirom da sam na osnovu podataka sa kojima sam raspolagala, zajedno sa osnovim kolegama, ja reći ću vam na osnovu kojih tačno podataka, što naravno nije bilo za tužioca dovoljno, pa je odbacio neproveravajući nijedan podatak. Molim vas, postoje izjave ljudi iz obezbeđenja, dvojice ljudi iz obezbeđenja, koji su rekli Goran Kljajević, Marko Kljajević i grupa od 15-ak naoružanih ljudi su provalili 6. oktobra u Trgovinski sud. Tom prilikom nestalo je 48 predmeta iz suda. Nestali su faksimili, pečati i odneli. Odneli su iz suda. Sljedeća stvar. Postoji zapisnik koji uviđaju, postoji fotodokumentacija i postoji izjava i Arežine. Dobro, i još jednu stvar. Obstrukciji pa ne obstrukcije. Hoću ja da vam kažem zašto sam ja prigovarala. Zašto sam ja tu ukazivala na te stvari. To su ključne stvari. Sljedeća stvar koja je vrlo bitna, Goran Kljajević je 9. oktobra potpisao potvrdu koju je jedno službeno lice od strane Trgovinskog suda da vraća ovu dokumentaciju. Kompletno. Znači, a Rarežina je rekla da je kasnije prepoznala... Čekajte, gospođo Kajgarić, vi ste spadali u advokate. Ajde da skratimo priču. Ne, molim vas, moram do kraja da kažem. Zašto? Čekajte. Spadali ste u advokate koji su tvrdili da je optužnica tanka. Čekajte, molim vas. Ja i dalje mislim da je tanka. Ja i dalje mislim. Pa stvarno, izvinite što mislim. Ali to mislim. I mislim. Ako mi ne date da završite u vezi Gorana Kljajevića i ovoga, ja sam, pošto tužilaštvo i sud ništa nije uradilo, ja sam onda dostavila strankama. Još prošle godine, u julu mesecu 2005. godine, dostavila sam Demokratskoj stranci kompletnu dokumentaciju DSS-u, radikalima i SPS-u. Pa neka oni vide tu dokumentaciju. Proverit ćemo kod njih. Svima sam dostavila. Ali kako sad to veze ima Goran Kljajević? Pa mislim da čovek koji je pod sumnjom da je izvršavao krivično delo ne može da sudi tim istim ljudima. Kako to može da radi? Drugo, Jovan Prijić koji je pod sumnjom ne može da vodi postupak. To je sramno da se nije utvrdilo do kraja bez pristrasnosti i sveobuhvatno. Sud je to morao da uradi. Zašto je bežao sud od toga? Koji je razlog? Zbog čega to nisu radili? Pa i oni ljudi, ako je moja prijava neosnovana, ako ja nisam u pravu, oni zaslužuju moralnu satisfakciju da se kaže da oni to nisu. Da li ste vašeg klijenta terali Dejana Milenkovića Bagzija da lažno svedoči i da lažno optuži neke ljude? Ne. Ja predlažem da budu okrivljeni gospodin Čović, ja, gospodin Šešelj, a svi ostali da budu svedoci saradnici. Svi ostali da budu svedoci saradnici. Ja to predlažem. Gospođo Kajgarić, da li ste? Prvo, jednu stvar da vam kažem. Ja sam bila njegov branilac i sve što sam radila, radila sam u njegovom interesu, u skladu sa zakonom, apsolutno. Ko smatra da sam ja radila drugačije, nek podnese krivičnu prijavu. Do sada... Najavljena je krivična prijava, to ste čuli danas. Najavljena je krivična prijava protiv vas. Nek izvole, sa zadovoljstvom. I to za krivična dela tri čak. Strašno. Na tome strašno plaši. Evo, drhtim. Ne znam šta ću od straha. Da li ste terali vaše klijenta da lažno optuži neke ljude? Ja sam bila njegov branilac.
I ono što sam ja sa njim razgovarala, to nije ne sme da bude predmet interesovanja. Kako je to krivično delo? Izvinite, molim vas. Pa čekajte, vi tvrdite nešto, otkud vi znate. Pa ne, pokušavam da mi kažete da li je tačno ili nije. Pa ne mogu ja da vam odgovorim ono što vi hoćete da vam ja odgovorim. Ja vam odgovaram ono što treba da vam odgovorim u skladu profesionalno šta mogu da vam odgovorim. Znači, ja sam bila njegov branilac. Ja sam radila u skladu sa njegovim interesom. Ono što smo mi zaključili da je njegov interes i ni u jednom trenutku, ni jednim gestom, ni jednim potezom, ništa protivzakonito nisam uradila. To je apsolutno tačno. Opet mi niste odgovorili na pitanje. Sad, ono što sam ja sa njim razgovarala, to uopšte ne treba bude predmet interesovanja ni vašeg, niti tužioca, niti sudije. Jer predmet optužbe, molim vas, predmet optužbe, sačekajte, molim vas, predmet optužbe nije moj razgovor sa Dejanom Milenkovićem. Kako to ne shvatate? Znači, to što ste vi njega terali da lažno svedoči... Predmet optužbe za koju Dejan Milenković odgovara i gde je svedok saradnik, jeste ubistvo premijera, ubistva druga. Ali vi terate njega da on optuži lažne ljude koji su učestvovali. Pa ko kaže da sam terao? Pa što mi ne odgovorite onda da li jeste ili nis? Pa ja što sa njim razgovaram? To vas ne treba da se tiče. Znači nećete da mi odgovorite na pitanje. To ne treba ni vas, niti sud, niti tužioca. Pa ne treba da vas se tiče zato što je to zakonom zabranjeno. Šta je zakonom zabranjeno da se lažno optužuju neki ljudi? Ma da pitate uopšte što sam ja razgovarao sa mojim klijentom. Znači nećete odgovoriti da li ste ga terao? Ja vam odgovaram šta je. I slušajte sada, ja nemam ni jedan razlog da pričam i da se plašim onoga što sam ja sa mojim klijentom razgovarala. Uopšte nijedan jedini razlog. Ali ja iz profesionalnih i zakonskih razloga neću o tome da pričam. Ja neću da pogoršavam situaciju u svedoku saradniku. Mene to ne interesuje. Pa niste uopšte uverljivi, moram da vam kažem. Niti, mislim, to može, niti može ubistvo premijera Đinđića da se razrešava preko Biljane Kajganić. To su se neki zaigrali i mislili da se možda i meni osvete na određen način. Ali neće moći. Neću da kažem. Ko? Pa oni znaju. Oni znaju dobro koji Čekajte, su... Čekajte, u ovom trenutku vam se sveti, znači, vaš bivši klijent. Ne govorim ja o mom klijentu, mene moj klijent pa ne interesuje. Pa on je rekao da ste ga terali Ma, da mene lažno ne interesuje. A još jednu stvar također u vezi svedoka saradnika, znači generalno pričam. U ovoj situaciji, u ovom krivično-pravnom slučaju, znači, moje iskustvo radeći na ovom predmetu, pošlo se od unapred utvrđene istine, a onda se sa svedocima, saradnicima, dokazuje ta istina. Mi ovdje ne utvrđujemo istinu u postupku, nego polazimo od utvrđene istine. Jer, pazite, 13. kad je ubijen premijer, uveče, niko još nije bio uhapšen. Nisam pitala niko nije uhapšen, pa ja vam odgovaram da razmišljate. A zašto nećete odgovoriti na pitanje da li ste terali ja vašeg klijenta sve vreme. Da lažno ja vam odgovaram, neki ljud. Jer slušajte, 13. uveče svi su znali ko su ubice. 13. uveče, ali to 13. ubijeno. Ali nije primjer. To tema. 12. Svi su znali. 12. uveče. Svi su znali. A niko nije od osumnjičeni uhapšen. Pa zašto nisu rekli nekoga. Malo ranije? Pitaćemo nekoga. I na osnovu čega su znali? I pitali smo već. Pa evo, pokazali smo vam atmosferu na početku i da su oni krenuli u borbu protiv... Oni su krenuli. Pa što ne krenuše malo koji sat ranije? Što su isključili kamere? Dobro, ali ja vas to nisam pitala. Što se desilo mnogo što šta? Možete, molim vas, da mi odgovorite na pitanje da li ste vašeg klijenta, Dejana Milenkovića Bagzija, terali da lažno optuži neke ljude? To su gluposti. Znači niste terali. To su gluposti. Znači da Dejan Milenković Bagzija kao svedok saradnik laže? Ja ne znam što on priča i ne interesuje što pričam. Evo to je rekao. Ma mene ne interesuje što on priča. Pa ne, ali to, da li to znači jer, vidite, da on laže? Mene optužuju nešto i kažu valjda, ja sam ga nagovarala da laže i ne znam šta ja znam da pričam. Pa pazite, on kao okrivljeni. Njemu zakon to dozvoljava. Ne treba ja da mu kažem. Njemu zakon dozvoljava kao okrivljeno, jer ja sam njega zastupala dok je on bio okrivljen. I on je trebao šta da mu dozvoljava zakon? I da laže, i da govori istinu. Da li ste da zato insistirali da on bude okrivljen? Ma nisam uopšte se dogovarala sa njima o odbrani. Zato što rekao sam malo pre ste da li ste zato nagovarali svog klijenta da bude okrivljen, a da ne bude svedok saradnik? Ja sam to su sa vaše njim se dogovorila, ja sam se sa njim dogovorila da ne bude svedok saradnik. I dalje, mislim da situacija u predmetu je takva da on nije trebao da bude svedok saradnik i da nije imao razloga. Kako ste vi advokat koji svog klijenta tera na 40-godišnju robiju? Vi o meni možete da mislite sve najgore. Ali to logično. Ali to je, to vama ne može da bude logično, ali je meni vrlo logično. Logično vam je da svog klijenta terate da bude okrivljen, a da ne bude svedok saradnik. A vi zaključujete šta hoćete posle.
situacija u predmetu je takva da njegov, da on nije imao razloga da bude svedok saradnik, a s druge strane, ono što je mene mnogo i njega navelo da zaključimo da treba da bude okrivljeni, a ne da ima poziciju svedoka saradnika, jeste upravo da bojazan da može da se završi situacija kao sa Vukojevićem. I ja i danas mislim, a vreme će pokazati, nažalost, ja moram da kažem da to možda bude izvesno. Gospođa Kandević, vi ste vašeg klijenta. Njegova pozicija okrivljenog je bila daleko bolja nego pozicija svedoka saradnika. Mi smo se dogovarali da on bude svedok saradnika. On kaže da se niste to dogovarali, da ste vi njega sprečavali u tome da postane svedok saradnik. Pa kako ja mogu da ga sprečavam? Evo sad ste rekli. Mi smo se dogovorili i on i ja. Ali on kaže da se niste dogovorili. Pa dobro, neko kaže. Zašto? Gospodin Danilović, vi ste od samog početka u ovom procesu. Jeste, moram da kažem da je ovaj proces bio u zaista teškim uslovima vođen. Od početka je počela i to na prvu loptu, opstrukcija. Zbog to je i bio razlog što je gospođa Đinđić, mene i gospodina Srđana Popovića angažovala da budemo zastupnici porodice. Jer je izgubila poverenje u državne organe. Moje kolege, među kojima je Biljana Kajganić prednjačila i Miroslav Todorović, zvani Šera, su na sve moguće načine pokušavali da ometaju početak procesa, dajući niz nekih predloga od izuzeća da šta imaju prava, sudije i tako dalje. Ali to nije poenta u tome. Oni su imali mnogo pomagača van. Imali su pomagače čak u ministru pravosuđa, koji je tražio da se ukine specijalni sud u koji su investirana velika sredstva, inače ne naša, ali dobro, sredstva, gde je napravljen jedan vrlo kvalitetan sud i kvalitetno tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala. Nigde u savremenoj Evropi i modernom svetu ne vodi se drugačije borba nego na taj način kako je počeo specijalni sud i specijalni tužilac. Oni su smenili Jovana Prijića. Oni su preko raznih medija ometali postupak. Da sve moguće načine taj postupak, da kažem tako, vođen paralelno u sudnici i u ovim medijima. U tome je prednjačila koleginica Kajganić. Ali u čemu je ona naročito prednjačila što predstavlja krivično delo? Ne može da nagovara svoga klijenta, jer ona je formalna odbrana materijalne odbrane. Ona treba da mu pomogne sve, da mu olakša poziciju, da ga izvuče, da mu bude jednostavnije u postupku i tako dalje. Ali ne može da ćutiš malo. Ne može da ćutiš kad govori. Ja ti nisam upadu reč. Ne može da nagovara svoga klijenta da sumnjiči bilo koga drugog da je izvršio krivično delo koji to nije. To je danas govorio i juče, i petak, i u četvrtak svedok Milenković. Da ga ona to nagovarala. Nagovarala da optuži nedužne ljude. To je krivično delo. Drugi advokat gospodina Ulemeka Legije, o gospodina Sironom ja govorim, Ulemeka Legije je rekao u javnosti, to je poznato svima koji prate televiziju, rekao je ja sam dužan da učinim sve svome klijentu ako treba i da sarađujem sa đavolom. E pa onaj ko s đavolom radi, o glavu se radi. To je narodna opšta. Evo imam pitanje samo za vas. Moram da vam kažem u vezi ove opstrukcije. Tačno da je da sam prednjačila na ukazivanje nepravilnosti i nezakonitosti koje su u tom postupku pričinjavane od strane sudskog veća. Što je naravno bila moja zakonska obaveza da na to ukaže, a ne da budem branilac koji će da predstavlja tamo figuru. Dobro, ja vas pitam. Koji će da predstavlja samo figuru i koji se nekom dopada ili ne dopada. A da li je vaša zakonska obaveza da terete klijenta na vašo svedočenje? Moja zakonska obaveza da ukazujem na to što se nezakonito dešava u sudu. A šta se nezakonito dešavalo u sudu, reći ću vam. Rekli ste već, gospođo Kajganić, ne možemo da... Ne, nisam rekla o tome. Pa rekli ste da ste nastupali u ime interesa svog klijenta. 5. septembra 2003. godine podnela sam zahtev za fotokopiranje kompletne dokumentacije da bih mogla da se pripremim za suđenje.
4.10.2003. godine ponovo sam tražila dokumentaciju. Nijedan jedini papir nisam dobila. 8.10.2003. godine ponovo sam tražila dokumentaciju. Dobro, ali imamo druge goste u studiju. Čekajte, pa ne možete mi govoriti da sam ja radila vršila obstrukciju. Niste mi odgovorili na pitanje. Evo, niste mi odgovorili na pitanje, molim vas. Sud je vršio obstrukciju što nije istragu sproveo kako treba. Dobro, i da je to i tačno. A nije obstrukcija. Evo vidite koliko godina. Kaže gospodin Rajko Danilović, on se uključio u predmet, ne bi se završio postupak što pre. Koliko godina je u postupku? Ali to nema veze. Pa što se nije završio predmet? Pa što se nije završio? Pa nije zbog mene, ali ja odavno nisam. Pa što niste završili taj predmet? Pa nisi ti baš odavno. A drugo, gospodin Rajko Danilović misli da predmet može da se, odnosno da se presudi stvari bez okrivljenih. Njima ne treba niko. Oni su presudu doneli odavno. 12. decembra. Evo imate priliku, da još jednom odgovorite na pitanje da li ste svog klijenta. Pa 10 puta me pitate to. Niste mi odgovorili ni jedno. Pa neću da vam pričam šta sam pričala sa njim. Znači nećete odgovoriti. Neću da vam pričam. Ja imam jedno pitanje samo koje mislim da je vrlo značajno. Slušao sam, ne želim da se mešam u razgovor gospođe Kajganić i gospodina Danilovića. Na bilo koji način dovoljno su pametni oboje da svoje stavove zastupaju. Imam jedno pitanje. Ako gospodin Bagzi, naravno ovo gospodin kao i vi za neke druge govorim potpuno ironično, ako dakle taj kriminalac kaže nešto za gospođu Kajganić i to je okej, to je u redu. Nevezano za to da li je istina, da ne ulazim u to. Ljudi moji, ja postavljam ključno pitanje o kojem je trebalo pričamo onda celo večer. A to je da li je Spasojević imao samo pištolj, a Luković ništa kod sebe, kako kaže gospodin Bagzi, jer onda znači da su oni hladnokrvno likvidirani. Dobro, ali vi niste sagovornik koji možda nam da relevantno odgovor na ta pitanja. Ne, slažem se, ali da li su likvidirani hladnokrvno ili kako, nije sad momenat, niti ima veze sa predmetom. Sve mogu da se složim s vama. Nema veze s predmetom. Sve mogu da se složim s vama. Ja postavljam pitanje, ako je to slagao gospodin Bagzi, kako onda nešto drugo može da mu se veruje? Što ima veze sa tim? Pa ne, ali mi, evo ja pitam gospođu Kajganić koja je rekla da neće to odgovoriti. Ja postavljam retorsko pitanje. Ja po zakonu pitanje. Ne mogu da govorim. Okay, ako mogu samo da dopunim, naravno neću da ulazim u ovaj odnos između dva advokata i oni ljudi znaju taj ceo posao. Međutim, ja sam imao prilike da pročitam iskaz. Ili kako se to već zove, znači kompletan taj stenogram Bagzijev. Silom prilika pominjanja moga imena i tako dalje. I pravo da vam kažem, kada sam pročitao taj deo oko Meljaka, je li tako? Meljak, da. I kada sam pročitao onaj deo kako se on povredio, obe noge uganuo. Pa stigao do Sučina. I sa obe uganute noge je stigao do Sučina. Zašto to navodim kao primjer? Zato što, znate šta, ako neko želi da bude ekstravagantan u nekim pristupima. Ja ne znam s kojim pravom neko ima pravo da toliko potpuno poverenje da nekom Bagziju, pa makar on bio i zaštićeni svedok. Ako uzmimo hipotetički, ako on kaže da je gospođa Kajganić, znači niti je napadam, niti je branim, ne interesuje me, njemu to pričala. Ko vama garantuje da mu neko drugi nije pričao da priča kontra? Ma dobro, ja sam gospođa Kajganić pitala. Ne, pričam ja zbog gospođe Kajganić. Ja pričam zbog dobro, sebe. Dobro, ali moramo sad da napravimo pauzu. Pa gospodin Danilović, ali pođite od te logike, molim vas. Gospodin Danilović. Gledajte emisiju Insider. Gospodine Čoviću, vi ste u aprilu 2003. godine optužili Vojislava Šešelja za direktnu umešanost u ubistvo premijera Srbije. Rekli ste, citiram, Vojislav Šešelj je na opuštenom ručku pred odlazak u Hag dao instrukcije za fizičku eliminaciju premijera Srbije. Ja ne znam da sam baš tako rekao, ali smo Šešelj i ja tada, a i pre toga, imali jako velike polemike u medijima i u javnosti. Naravno, još od 2002. godine kada se pojavila takozvana operativna akcija Mačva, koja je posle demantovana i od strane ministra Mihajlovića i od strane BIA. Ja sam rekao da se Šešelj viđao sa ljudima poput Dušana Spasojevića i to je ono što su moje izjave. I on i ja se tužimo na tu temu kao i na temu onih njegovih izjava prema meni. Znači, ovo je ozbiljna optužba. Vi ste to rekli zato što ste bili u sukobu ili ste imali neke informacije? Mi smo, zato što smo bili i u sukobu, a zato što sam i dobio informacije koje su
rađene onda i u vladi oko tih viđenja i koje je radila i sama komisija u okviru vlade. S tim što moj posao nije bio da se bavim policijom. Ja sam određenih nekoliko dana nakon ubistva premijera imao nezahvalnu ulogu da završim jedan jako težak posao. Kao što vidite i u izjavama ovog zaštićenog, poluzaštićenog, navedenog, letećeg, vodećeg, kakvog već svedoka, se jasno kaže da je njih iznenadilo vanredno stanje, da je njih iznenadilo opkoljavanje jedinice u Kuli, a to su nekakvi rezultati, ajde ako mogu da kažem, moga rada nakon... Znači, više ne stojite iz ovog. Ne, ja to nisam rekao. Kako niste rekli, ja ocitirala sam Ne, ja nisam rekao da ne stojim iz te izjave. Nego? Ali ja ne mogu da razumem, razumete? Slušam vas, evo večera sam čutao punih pola sata i mislio sam da imate samo problem sa mnom, ali vi imate sa svima problem. Vi svima nama hoćete u usta da stavite ono što nismo rekli. Da li ste rekli? Ja sam to rekao. Dobro. I stojim iza toga. Šta vi kažete na to? Pa, to je besmislen i bezobrazluk bio u to vreme. Pa evo, gospodin Čović kaže da i dalje stoji iza toga. Pa dobro i večeras je. Ništa novo. Ali to sam slušao milion puta u vreme akcije Sablja. Ljudi su, ne znajući šta će sa sobom, rešili da se obračunaju sa jednim političkim protivnikom, Srpskom radikalnom strankom u tom trenutku. Inače, ovo je potpuno neistina. Dakle, baš me briga da li iza toga sedi ili stoji ili leži gospodin Čović. Sasvim je svejedno, to je notorna neistina. Ni na kakvom ručku nisu bili, niti su ručali, nego su došli i ponudili da ga zaštite da ne ide u Hag, što je on odbio. E, ali ja dalje o tome ne mogu da govorim i prilično mi je, dakle, da kažem, teško da govorim zato što, ne zato što imam problem sa istinom, nego zato što je teško odgovarati na stotine optužbi, makoliko besmislene bile. Ja ću vas podsjetiti u vreme akcije Sablja i gospodin Čović i svi drugi, od gospodina Orlića koji se tu najviše isticao, ne mogu da ga zaboravim, su insistirali na tome da smo mi otprilike svi ubice, zaključno sa gospodinom Koštunicom, a dolazim do ovoga i na kraju nikome ništa. O čemu je ovdje reč? I dolazim do onoga zbog čega sam pre svega došao u emisiju. Sem zbog činjenice da vam kažem da Vojislav Šešelj ne da nije ubica, nego mu nikada na pamet nije palo da se time bavi, već je ubice osuđivao. Pa ćete na kraju da vidite da su Ćuruviju ubili upravo oni koje je pomenuo Vojislav Šešelj. Pa se sad o tome govori. Na takav način. A da li Vojislav Šešelj sve svoje informacije dostavljao nadležnim sudovima? Najvećim delom ili govorio na konferencijama za novinare. A što znači ako se sećate. Dakle, jedan deo je dostavljao nadležnim državnim organima, a jedan deo je javno iznosio na svojim konferencijama za novinare ili u svojim javnim istupima. To je što se tiče gospodina Šešelja. Ne, čekajte. Znači, kada je pre nego što otišao u Hag, podneo je nekakve silne spise, dokaze protiv kriminalaca. Znači, to je bio dokaz. Da li je tu predao sve ili nije? Predao je, ako mislite, iza Mikija Kurka i Ratka Lovića. Ne, mislim na Dušana Spasovića i Leke. Jeste iz njih pominjao. U njegovim knjigama. E pa jeste. Imate u njegovim, imate u njegovim knjigama kako i na koji način je psovao gospodina Ulemeka. Slažem se. I kako i na koji način je gospodin... Da li je dokaze podneo nadležnom tužilaštvu? I kako je... A koje dokaze? Te koje je predao pre nego što je otišao u Hag. Govorio ih je javno. Pa ne, ali je predao dokaze pre nego što je otišao u Hag. Ne, on je predao dokaze koje je znao oko Makine grupe. Ako se sećate, nije predao svim kriminalcima. Sve je predao, ali nije predao za Spasojevića i Leki. Nije tačno, nije predao za sve. Znam mnoge grupe za koje nije predao, kojima je javno govorio. Čekajte, gospodine Vučiću, ali vi onda pričate nešto što ne znate šta je Šešelj radio. Pa možda ja ne znam, ali vi svakako ne znate. Evo znamo. Sada ćemo da pogledamo šta je on sam rekao. Šta je sam rekao za Dušana Spasojevića i Milorada Ulemeka Lekija. Ako dođete do ovog spisa u Prvom opštinskom sudu, to je pod brojem Rimsko 12, vidjet ćete da sam tamo na nekoliko mesta makazama i samog teksta izrezao imena. Izrezao sam Legino ime, možda Spasojevićevo i ne znam da li još neko bio. Zašto? Pošto sam planirao da to podelim novinarima, bilo mi je neprijatno. Oni taj dan meni nude zaštitu, nude da me čuvaju, nude da me spasu od Haga, a ja sutradan u sud predajem dokumenta sa njihovim imenima. Tu nema izrezanog Spasojevića, a za Lukovića zaista ne znam.
ali je svejedno, čak i Šešelj sam to ispričao, kao što vidite, a da nisam ni znao. Čekajte, sad vi kažete nema izrezanog Spasojevića? Spasojevića, a on kaže da ne zna da li ima izrezanog Spasojevića. Dobro, ima Ulkovića, kaže ovako. Pa ima, ali ništa posebno, on nikada sa njim možda nije bio niti sarađivao. Možda Spasojević, ne znam čije još ima. Da, i on, ali to kaže Vojislav Šešelj, a ne neko drugi. Pa Vojislav Šešelj, da. Da, ali je sve vreme govorio o tome. Govorio je o njima kao kriminalcima i o svemu drugom. I kako i na koji način se obraća Ulemek u svoje vreme. Dobro, ali kako vi komentarišete to što osim... Ja komentarišem na takav način da je prirodno da kad vam neko ponudi zaštitu... Makar to bili i kriminalci. Dođe, jeste, makar to bili kriminalci, da vi posle toga ne udarate, a niste državni organ koji treba da ih goni. Nego možete da kažete, pa da, što baš moram ja da ih prijavljujem policiji ako to već svi znaju? Zato što vam je neko ponudio zaštitu koju ste odbili. Dobro, a kako komentarišete to što su svedoci saradnici, znači većina njih, ne samo Dejan Milenković Bagzi, tvrde u svojim iskazima da su radikali dobili novac od zemunskog klana? E, to je budalaština. Uvijek smo imali najmanje novca od svih parlamentarnih političkih stranaka, tako da to ne bih nigde komentarišem. Znate, tvrdi jedan od ljudi koji nije svedok saradnik, već učesnik u postupku, Saša Pejaković Pele. Ne, više, i Vukojević i Bagzi. Čekajte, pa ja vam govorim sad šta piše u sudskim spisima. Piše da je Dušan Spasojević za svog ministra odbrane smatrao Borisa Tadića. Pa što to ne kažete narodu? Ja u to ne verujem. Prosto ne želim da poverujem. Ali kako komentarišete to što, znači ovo sad nije svedok saradnik. Novinar tadašnjeg identiteta, Gradiša Katić, a danas Lista Kurir, je u istrazi kada je uhapšen također rekao da je Vojislav Šešelj dobio novac od zemunskog klana, a taj Gradiša Katić je i prema priznanju Šešelja važio za vama bliskog čoveka. Gradiša Katić nije član Srpske radikalne stranke. Pa dobro, nije član, ali je novinar. Pa šta ako je novinar? Pa pitam vas kako komentariš to. Vojislav Šešelj je to demantovao, to je notorna neistina. Gradiša Katić je rekao, mislim da su hteli da nose 15.000 evra ili nešto tako, ali nije sasvim siguran. Ne, rekao je odnuli su. Pa izvinite, ko je dobio pare od Defense Roada, da li to znate? Da li imate takve informacije? Zoran Đinđić, ali to nije važno. Ali sad uopšte nije to bitno. Vojislav Šešelj je to demantovao. Šta želite da dokažete? Da je Vojislav Šešelj hteo da ubije Zorana Đinđića? Šta? Šta pokazujete? Niko to nije rekao. Pa šta pokazujete? Da li postoji bilo kakva odgovornost? Ja vam pokazujem samo... Pa postoji odgovornost. Šta vi mislite? Pratili ste suđenje? Na koju odgovornost mislite? Pa imate vi neku... Pa imaju samo političku, ne mogu nikako drugo da imaju. Kako drugu odgovornost? Da. Šta se zna koji sve tajkun daje pare kome? Po Srbiji, ne, kojoj stranci? Ne, pitam vas za celokupnu situaciju. Znači... Pa nema to, nema krivično-pravnog značaja. Ali onda nema ni za jednog drugog političara. Pa nema sigurno, to su politička odgovornost. Hoćete li vi uzimati novac od ovoga, onoga ili ne znam koga? Gospodin Danilović, ovdje se ne radi samo o novac. Pa gospodin Šešelj nije uzimao taj novac. Sad ću vam ispričati jednu stvar. Bogoljub Karić, da biste shvatili kakav je gospodin Šešelj po tom pitanju, je došao u Srpsku radikalnu stranku i rekao Voji Šešelju, Vojo, ja hoću da ti dam 50.000 maraka. Voja Šešelj je rekao, ne može, nama to nije potrebno i to bi bio veliki novac kojim bi na takav i takav način. Dobro, smanji to. Smanjili su na 5 ili na 10.000. E onda je Vojislav Šešelj pozvao sekretaricu i blagajnicu i pred njima. Priznanica, prilog za Srpsku radikalnu stranku, ja ne uzimam. Voja Šešelj se sa tim ne igra. Njemu kriminalci ne nose pare i nikada to nisu nosili. I nemojte sa takvim glupostima da špekulišete sa time što je neko morao da im govori ono što im se sviđa. U toj istrazi o kojoj govorite su ljude i mučili i maltretirali da pričaju ko je šta. Nema načina od toga da su im genitalije stavljali u fioku, do toga da su ih pritiskali time šta će žena da im radi sutra i šta će na druge načine da se, i kako da se ponašaju. Evo ja ću da vam kažem, bez obzira na to što je gospodin Čović i večeras bio nekorektan, čak su i njega, čak su neki od ljudi koje lično poznajem, sami su mi ti ljudi rekli da su i njega i njih terali da svedoči i protiv Čovića između ostalih. I protiv Šešelja, naravno, i protiv ne znam nijakoga. Kako je to sve teklo u to vreme, to samo ti ljudi mogu da znaju. Ja vas pitam na kraju krajeva, ali imate, umjesto da mi držite, ne vi lično i ne mogu da vam kažem ni jednu ružnu reč po tom pitanju, umjesto da mi bilo ko drži političke pridike. Jer ja se ne osvrćem na svedočenje Saše Pejakovića Peleta, niti bilo koga drugog koji govori o Tadiću ili o ovome Radetu Bulatoviću ili o ne znam nijakome. Jel imate da mi kažete nešto o biću krivičnog dela? Na kraju krajeva nemate. I na kraju krajeva se sve svodi na to. Ja vam nisam puštala izjave Pejakovića, Bagzi i tako dalje. Kakve ćete hajke i harange da vodite protiv Srpske radikalne stranke? Gospodine Vučiću, znači jasno vam je da sam vam pustila izjave samo predsjednika vaše stranke. Rekao sam da mu je ona izjava bila izvanredna.
pokušali da opravdate, niste ni znali šta je on radio i rekao. Možete imam samo pitanje jedno za vas. Ja moram samo vam kažem jednu reč. Ja sam bio prvi taj koji je dobio taj njegovo saslušanje iz Haga, ali sad šta ja to vama da objašnjam? Dobro čitali. Nisam, zato ćete vi da mi pročitate jer bolje čitate od mene. Ja ne umem da čitam. Šta da vam radim? Gospodine Čoviću, ostalo je nekako nejasno. Kada ste se vi posljednji put videli sa Miloradom Ulovnikom Legije? Mislim da i vama interesuje se to objasniti. Vrlo je jasno bilo rečeno. Ne, vrlo je jasno rečeno i nemam nameru da više licitiram. Ja nikada nisam vodio beleške ni recke udaro kada sam se video sa Legijom. A posljednji put sam se video sa Legijom kada sam to najavio na Savetu za državnu bezbednost povodom napada i prozivki koje su išle sa strane Vojislava Šešelja prema meni. I da li sam ja večeras nekorektan ili korektan, ja neću večeras gospodinu Vučiću da pričam uopšte o gospodinu Šešelju, uvažavajući poziciju u kojoj se nalazi čovek. Malo sam pričao u odnosu na sve ono šta smo on i ja imali. A pravo da vam kažem, voleo bih da ovako sedimo preko puta jedan on i ja i da se gledamo u oči i da kažemo mnoge stvari jedan od drugog. Volio bi gospodine Čoviću, ali zahvaljujući vašem režimu ne može da sedi na mom mestu. Dobro, nije. On je sam otišao tamo, ali neću da polemišem u vezi toga sa vama. Prema tome, vrlo sam jasan u svemu onome što sam rekao i u svemu onome što sam govorio i 2002. i 2003. Ali meni nije jasno. Mislim da sledite tako vas pitam. Datum kada smo se videli. Ne znam, datum. Evo ja ću vam kažem. Knjiga je izdata novembra 2002. godine, ali tako? Mafijaška pudlica. Da. Kako to vezima sa Legijom sad? Pa pitam vas samo. Ne znam tačno kada. 29. novembra. Da. Ili krajem novembra, tako nešto. Znači, novembar, decembar, mesec. Gde se vi tad vidite sa Legijom? Vidimo se u vladi. Ja sam najavio moje viđenje sa Legijom na Savetu za državnu bezbednost i dobio saglasnost od Saveta za državnu bezbednost. Ali se niste videli u vladi. Jer sam zatražio dozvolu za to. I rekao sam da ću ih informisati. I prvo moje viđenje je bilo u vladi i drugo moje viđenje je bilo u FNP-u i kraj priče sa Legijom. Nije kraj priče, gospodine Čoviću, samo zbog toga. Samo zbog toga što su oni tada uveliko po štekovima, što kreće obračun sa njima. Sačekajte malo. On uopšte nije tada po štekovima. On je tada došao zvanično na razgovor kod mene. I ja sam ga zvanično pitao stojiš li ti iza toga da li je tačno da si ti povezan sa Šešeljem i iza svega ovoga on je rekao da navodno nije. I ja sam to preneo na Savetu za državnu bezbednost. I imate zapisnike, nemojte ja da ih vadim, Savetu za državnu bezbednost koji predstavljaju državnu tajnu. Dobro, zašto onda rekli da ste s njim videli u vladi? Molim vas, na tim savetima za državnu bezbednost je predsedavao premijer Zoran Đinđić. Prema tome, njemu je sve to bilo dostupno i njegova odluka je bila da treba da obavimo razgovor, kao što je njegova odluka bila da se napravi pisani dokument, ja ga ovdje isto imam, u vezi operativne akcije Mačva i u vezi knjige koja je objavljena oko mene. Dobro, ali zašto vam je bio problem da kažete to odmah? Kome? Nego ste rekli i u poligrafu i svuda ste govorili da ste se s njim videli u vladi Srbije. Pa naravno i video sam se u vladi Srbije. Pa niste se tada videli. Pa znate šta, ja uopšte nisam vodio i tada sam se video u vladi Srbije. Kada tada? Novembra 2002. I novembra 2002. Pa čekajte, ali Milorad Ulemek Legiju u vladu Srbije nije ušao posle pobune. Ma nije tačno. Ma nije tačno. Nismo znali da Ulemek često dolazi. To je ozbiljna stvar. Nije tačno. To je već znači, kao prvo nije tačno. Pobune. Pa naravno, ja sam imao sa njim razgovor. I rekao sam oko čega sam imao razgovor. Ako vi mislite da iz tog razgovora napravite konstrukciju, pa pravite, ja ne mogu ništa, ali to je smešno, razumete? Vi svo vreme, molim vas, zaobilazite one koji su svo vreme bili sa njim, sa njima, sedeli po Šilerovoj, pili viski, kupali se u banzenima, slavili rođendane i ostale stvari, a prozivate mene. Neću ja o Šešelju, nikada nije bio to me ne tamo. Interesuje. A to vas ne interesuje? To me ne interesuje sad. Ja sam vam rekao šta sam imao i stojim iza svega onoga što sam rekao. Hvala. Ne znam što se tako cinično smete. Molim vas, moram nešto da kažem. Ovo je sve manipulacija. To je ružno što je. Zašto ne posljedite, molim vas? Za razliku od ovih iz vlasti, tamo nije bio. Tamo nije bio. I moram da vam kažem da sam to rekao i u poligrafu. Znam da ste Ćosića vi spremali. Vi ćete reći da niste. Ok, ja ću da vam verujem da niste. Za onaj poligraf. I njemu sam rekao. Pa bitno je gledaocima da vide vašu tehnologiju rada.
Da vidiš šta vi radi. Ali Brankica je mnogo šarmantna ali, bez obzira. Pa, slažem se. I ja cenim njen profesionalizam i cenim, vašu, i cenim vašu hrabrost u svemu ovome. Ali dajte malo više logike i istine. Nemojte vređati zdrav razum gledalaca. Samo sam vas pitala, ne znam što ste se iznervirali. Pa nisam se uopšte, jer vam tako izgledam? Izgledate. Pa onda me vi načisto loše gledate. Dobro. I strašno. Gospodine Vučiću, samo molim vas, imam pitanje za gospodina Vučića. Rekli ste da je Tomislav Nikolić se izvinjavao posle one izjave. Nije se izvinjavao, izvinio se. Dobro, i nije to mislio. Razgovarao čak i sa Ružicom Đinđić, da. Znači nije to mislio, razgovarao sa Ružicom Đinđić. Jeste, pa on je to rekao javno. I Sreo nije mislio ništa, znači to je bila politička neka borba. Naravno. A zbog čega se onda Vojislav Šešelj radovao kada je ubijen Zoran Đinđić? Pa znate, kao što sam vam pokazao, gde Zoran Đinđić kaže da niko nikada ne bi zažalio za Vojislavom Šešeljem, Vojislava Šešelja u Hag je poslao DOS-ov režim na čelu sa Zoranom Đinđićem. I on je pisao optužnicu protiv Vojislava Šešelja ovde i svih ostalih. I njegova reakcija je bila ne da se pravda vama, nego da svima drugima kaže, pa i tužiocima kad su došli, e, iako ste me obradovali, ja sam, otprilike ne znam tačno, iako ste me obradovali, moram da vas razočaram, ja u tome nisam učestvovao. Ali mi je da, ovako rekao, da, molim vas, ovako, je, ajde, ajde samo da vidim, mene samo zanima. Ja sam sasvim siguran da je DOS pisao. Nije tačno. To sad stvarno vidite. Zanima me da li se slažete, da li se slažete sa izjavom koju ćemo sada videti. A nije. O, Šešelj. Lično sam se obradovao kada sam čuo da je Đinđić poginuo, da je Đinđić mrtav i ovde u zatvoru pokazao sam to svojoj okolini. Jer Đinđić je veliki izdajnik srpskog naroda i veliki kriminalac, najveći u Srbiji. Zaslužio je ovakvu sudbinu. Pa vi govorite o čoveku koji je se našao iza haških rešetaka sa sudbinom da ne zna da li će i kad izaći odande. I sasvim sam siguran da Vojislav Šešelj misli da je Zoran Đinđić bio kriminalac i u to nema nikakve sumnje i da je mislio sve o njemu u političkom smislu najgore, a ovo je bio način da pokaže svoj inat i prkos prema onima koji su kod njega došli. U to sam apsolutno uveren. Hvala. Ja mislim da nema smisla da pričamo tako o ljudima kojih više nema. Ali, stvarno mislim, gospodine Vučiću, ja sam rekao onome na stranu šta je naše političke razlike, nemojte, molim vas. Ja sam poštedeo malo pre gospodina Šešelja. Niste poštedili uopšte. Ja poštedeo čekam da vi napadnete ili ja imam vama što da kažem. O, pa to možemo kad god. Evo, odmah ćete posle emisije. Meni je jako žao što nismo uspeli da pričamo o nekim drugim temama. Ja znam što se radi izbora, gospodine Čoviću. Niste mi odgovorili na pitanje, ovo je kraj emisije. Žao mi je. Bila ova emisija Insider. Vidimo se sledećeg ponedeljka.